Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Koja je najsigurnija svetska valuta? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledalci, vi gledate aktualno produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naši današnji gosti su gospodin Žarko Popović, nekadašnji šef odseka za krvne delikte policijske uprave za grad Beograd i gospodin Jugoslav Petrušić Dominik, obaveštajac, poštovanje i dobrodošao. Bolje naše. Hvala vam što smo vaši gosti. Evo, da prokomentarišemo prvo događaje u Moskvi. Žarko, kako tebi izgleda to? Ja sam prvog dana, kao što sam i za Banjsku rekao, i od, u stvari od Darije Dugine. Ja sam to pričao onog novinara, što je kad je primao poklon, pa mu eksplozivna naprava eksplodirala, odnosno u tom poklonu pakovana bila, pa do ovoga, rekao sam da iza toga stoja anglosaksonske obaveštene službe. Jer oni su ljudi kvalifikovani i ceo život rade te destruktivne operacije. To je njihov potpis, evo, ispostavilo se, i Petrušev je to rekao, i direktor FSB-a, a i sam način izvršenja ukazuje na da oni stoje iza toga. Izvršioci kao izvršioci po meni nisu bitni. To su klasični kriminalci bili koji ni ne znaju ko ih je angažao. Jer su oni u vreme najvećeg verskog muslimanskog praznika izvršili to ubistvo, što znači za pare da su to odradili. Lukrativni čist razlog je bio u pitanju i ništa drugo. To je pare? Pa ovaj je jedan od izvršilaca rekao da mu je uplaćeno na karticu 500.000 rubli. Da, a to je 5.000 evra. To je sito oko 5.000 evra, da. To je cifra u nekim zemljama ogromna. Za nas je to smešna cifra da bi tako zlo napravio. A za njih su to verovatno velike pare. Jer oni ni ne znaju ko je, za koga su oni to uradili. Nemaju predstavu. Drugo, kad ti ne možeš čoveka da poraziš na bojnom polju, onda ideš u unutrašnju destrukciju zemlje. To su sa Prigožinom pokušali i desilo se šta se desi. I dalje će oni nastaviti da miniraju Rusiju iznutra, da naprave građansku destabilizaciju države. Ovo je samo početak, bit će toga još. Međutim, ja mislim da će se Rusija opametiti sad u ovoj situaciji i da će preduzeti radikalne vojne operacije onako kako treba, kao IDF što radi u Gazi, da će i oni početi to da rade. Oni će sad, koliko sam ja mogao da vidim, gore od Harkova, napraviti tu liniju do Odese. Da li će se tu Rusi zaustaviti? Znači, ili pa raditi neke pregovore, mislim da neće. I oni su svesni da oni moraju vojno da poraze Ukrajinu da bi bili super sile. To je jednostavno moj neki, neka moja bezbednosna procena na osnovu onoga što znam, što sam učen na fakultetu bezbednosti i tako dalje. Mislim da će Rusi sad krenuti u jednu ozbiljnu vojnu operaciju i da će evo već za ovim šefom vojno-obaveštajne službe Ukrajine, kako zove, Bundarov, nemam pojma. Budanov, da, njemu su ženu pokušali da otruju pre izvesnog vremena, verovatno je to njemu namenjeno bilo, pa ona ga preduhitrila i tako dalje. Raspisana je već poternica od strane Moskovskog višeg suda. To je znači taj okružni njihov sud koji pokriva grad Moskvu. Raspisana je već poternica za njim. I ovo je rekao direktor FSB-a, pa eto, nažalost, još je živ, ali i to će se promeniti ubrzo. Mislim, to su ozbiljne pretnje. Znaš kad ti direktor jedne službe tako javno to saopšti, to nije ono, kad te budem video, paliću ti šamar i tako dalje. To su ozbiljne stvari. Tako da, jednostavno, ceh će platiti Ukrajinci, a Amerikanci i Englezi će to na drugi način platiti. Setite se samo kad je oboren onaj ruski avion što je oborio turski Phantom, što je zakačio turski vazdušni prostor pa ga oborili. Koliko je bilo, ako možete da se setite, napada na metroje u Istanbulu i Ankari, jedno 5-6, da je pobijeno, 2-3 hiljade ljudi je ubijeno u tim napadima. Ova je, Burekđi je došao, kako se zove predsednik Turske? Erdogan je došao, malo te ne kleče na kolenima u Kremlju, da se, i prekinute su te akcije bile. Sve je bilo kao to rade Kurdi, kakvi Kurdi, to je FSB sve odradio.
Moraju ceh da plate i platit će ga sad tako i Ukrajinci. Jugo, ko stoji iza ovog? Ja bih sa druge strane krenuo, ko stoji, da bi došli do toga ko stoji, to je isto ko da sedite na mravinjaku i da vas ujede stotinu mrava, vi da kažete zašto tajte mravuju. Evo, ovde je profesionalac, evo recimo, aj sada pređemo, zaboravimo to, desilo se neko krivično delo, teško u gradu, ubistvo, i pre nego što je on počeo da radi uviđaj, izađu slike, odnosno sve što se dešavalo pre nego što je on bilo šta mogu da pokuša. Pa imali smo, Jugo, izvinjavam se što se prekidao za sablje. Ne, ne, sve ja znam, zato sad bi to... Posle pola sata poternica izašlo za ubicu. Posle da bi mogli o ovome ozbiljno da pričamo, počet ćemo odatle. Jedna ozbiljna struktura ljudi, na primjer, ko što je policija, znači sada ne idemo tamo, sad se vraćamo ovde na nešto prizemno, dok to bi ljudi mogli svi da razumeju o čemu mi pričamo, da ne bude, pošto Pop i ja neke priče koje pričamo, možda nas razume deo ljudi, a ovo je za sve ljude. Ajmo da svi ljudi razumeju. Znači, ako posle, pre nego što uviđajne ekipe, stručna lica ili jedan sistem, ko što je njegov sistem u kome je on bio jedan od prvih ljudi da izađe da vidi jedno od prvih ubistava ili nekih ozbiljnih ubistava ili ozbiljnih zločina koji se desa u gradu, a on pre nego što stigne slika izađe i počnu novinari da se bave time, u narednih mesec dana njegov slučaj više ne postoji. Niti on može pravno tehnički da ga oblikuje. Šta je ovde bila poenta čitavog zločina? Zločina, ja pričam o zločinu ovde, ne pričam o atentatu. Pošto ovakve slučaje znam ih jedno 50-ak, između ostalog, bio sam vinovnik neutralizacije, odnosno neutralisanja sličnih lica koje su pravila takve terorističke akte, posle ću ih navesti imenom i prezimenom, i šta je ovde ključno bilo? Ovde je ključno bilo probiti informativnu blokadu, informativnu kontrolu Rusa nad sistemom informacija koja se dešavala u zadnjih godinu i po dana. Svako od vas, ja mislim da se i Pop seća kad je bio atentat u školi, atentat u sličnoj instituciji, ja mislim od Odesi da je bilo, ko je video koju sliku, ljudi su pobijeni, niko ništa nije uradio. Za 18 minuta ne postoji ni teoretska mogućnost da specijalne jedinice čak u Srbiji ne dođu od tačke A do tačke B u momentu kad se dešava nešto. Ljudi koji su izbacivali snimke, oni su vinovnici, bili su unutra umešani. Ljudi koji su omogućili tim ljudima da uđu, bili su unutra umešani. Ljudi koji su doveli do mogućnosti, zato što poznajem sistem tehnike delovanja tih terorista. Ja se više ne bavim pozadinom ovoga što je Pop pričao, i to je tako, i Rusi će im uništiti i napasti. To se sve slažem sa njime. Tehnika tkanja jedne ovakve operacije je jako složena, i u toj operaciji je veoma teško. Ti kažeš, sad stoje strane službe 99%, stoje ovi 99%. Problem je ovde mnogo složeniji. U tom problemu ovde je bilo probijanje informativnog sistema Rusije, i onog momenta kad taj informativni sistem dođe na nivo tačke 1, a ne stručni nivo, ovo što smo malo pre pričali, njegov na tačku onoga, jer ovde moralo da se ćuti najmanje 2 meseca, posao je trebao da bude završen, da oni to odrade kako treba, možda i do 6 meseci, da ih stave, zatvore, ispitaju što treba, završe stvari i da se ništa ne dešava. Da se to ne bi desilo, u samom centru su imali najmanje 10 ljudi koji su direktno satelitskim telefonima slali slike, zato što kontrolišu sve ostalo. Dobro, to je tehnički deo operacije. Ne, taj tehnički deo mene, deo operacije. Taj tehnički deo operacije je bio ključan u izvođenju tog terorističkog akta. A za to su MI6 majstori. Nisam ja rekao, ja ne zalazim sad dalje. Ne, tu su pretpostavka Rusi, moja operativna. Znam, ali ja neću da vršim pretpostavku, i Rusi to najbolje znaju. I sad je glupo da ja pričam, a ne mogu da kažem da su to Rusi uradili, Jugo, da bi sad masakrirali Ukrajinu. Ne mogu da pođem od te pretpostavke. Ali što? Ali ja ne pričam o tome. Ja znam da se radi o ljudima koji to organizuju s polja. Ovde je bilo potrebno razbiti informativni sistem Rusije. To ne rade Rusi. Ali u ruskom informativnom sistemu stoje ljudi koji rade za ove, i to u spoljnim službama bezbednosti. Zato što mi je to posao puni 40 godina. Nikad ništa u nijednoj zemlji se nije desilo, a da pri tome, na primjer, nema neki veliki skup od 2-2.500 ljudi stranaca koji su bili sad u Moskvi. Da za 18 minuta ne može specijalna jedinica u Moskvi da dođu prve na licu mesta i da neutrališu teroriste i odmah da ih pobiju. Ajde, daj ti borbenu uzbunu sad AT timu našem koji se, na primjer, nalazi u Batajnici. Ja. Kako onda ovde da dođe za 18 minuta? Ne,
njihovi timovi... A ne u gradu koji ima 15 miliona stanovnika jug. Ne, ne. Tehnika paljenja zgrade, tehnika paljenja zgrade je paljenje zgrade na nivou jedne grupe od 150 ljudi. Ja pričam o onome što sam radio i što sam učestvovao direktno. Tehnika dovođenja specijalnih snaga njihovih je bila mnogo brža nego što ljudi misle. Njihovi odredi najviše 10 minuta im treba. Najviše 10, bar 3 čoveka dođu ili do petoro koji ne daju, koji dođu tu. Ovde čovek koji hvata bez kagule teroristu i šamara ga ovako javno je kompromitacija jedna za jednu specijalnu granu. Ja samo vidim nedostatke onoga što smo mi radili. Pošto sam učestvovao u više od 100 takvih terorističkih akata jureći te teroriste. Nedostaci koji postoje, gde nestručna lica su ispred tebe, imao si prilike u tvom poslu, i stoje i ona se bave nestručnošću i samim činom dokazivanja ili rađenja nečega, daje ti do znanja da nešto nije u redu. Ja nisam dovoljno stručan da bi ja sad dao analizu i da kažem ovaj uradi ovo, ali video sam najmanje 50 elemenata koji mi daju za pravo, koje mi daju za pravo, da nestručna lica su rukovala nečim što nije smelo da izađe u javnost. Pogotovo onaj što u šumi hvata onog golog, pa ga šamara ovako nešto malo, neke gluposti, čovek bez kagule, bez ičega, prišao je tamo, ovaj dojica drže neke puške na čovekom koji je na zemlji bez majice, to se tako radi, u ovom aktu. Ne. Tako se ne radi. Niti se kad radilo, Pavki. Niti će se kad raditi. Zgrada koja se zapalila na onaj način, a da 2.500 ljudi bude u Moskvi, da slika i da svi izađu na svim televizijima, ja sam nešto drugo pratio. 2.500 ljudi iz čitavog sveta je tu došlo, reke tamo, nemam pojma, podrška Rusiji, nešto. I da svi pošalju preko svojih, ima i Srba odatle koji su davali intervjue, to me upućuje na jednu složenu operaciju upravo ovoga što priča Pop, ozbiljnih tajnih službi koje su umešale prste, organizovale, ali do toga vi ne možete da priđete. I blokada tog informativnog sistema i napad na taj informativni sistem gde sad Zapad šta priča i mi šta kažemo i šta će Putin da uradi, to je nesporno. Ja znam da će se osvetiti, znam da će im uništiti sve što treba, znam da će uraditi vojno svetu. To su nesporne činjenice šta će on sada uraditi. Ali do sada ni jedna operacija, čak ni na terenu, nije izašla od Rusa. Mi smo pričali o tome 100 puta. Ovo je prvi put da im je neko probio, zamisli, kaže, onaj snima kako ovaj ubija i taj snimak prolazi. Šta oni ne kontrolišu to? Oni ne kontrolišu to, tako možda izađe iz Rusije. E, ja baš volim da vidim da ja to pošaljem, da vidiš za koliko ću ja da budem uhapšen. I da vidiš šta će da bude sa mnom da sam ja to uradio. U samom centru ubijanja su imali ljude unutra. Drugo, tu nisu dolazili obični ljudi. Po žrtvama ste vidjeti da je najmanje ubijeno 5 ljudi koji su jako bitni za ruski sistem. Vidjet ćete koji su to ljudi. Pošto tehnika rada čitavog ovog, ljudi koji su korišćeni, ovi izvršioci, oni me ne interesuju. Oni koji su im dali pare, ni oni me ne interesuju. Meni je samo bitno što kaže, na primjer, Petrušev, ili što kažu ljudi koji sada moraju da se pravdaju, umjesto da su zatvorili taj sistem, stavili ove ljude u zatvor, čutalo se naravno 3 do 4 mjeseca da niko ne zna šta je i neka svi razmišljaju šta se dešava. Znači, sama tehnika otkrivanja sistema, dovođenja kod novinara, dovodi ko ubistvo na šinama, ko Jelenu... Nebitno je sad, tip, opet to znaš od mene milion puta, svaki dan si imao iste probleme. Ali Rusija je trenutno zemlja u ratu. I onda možda je moralo malo propagandno delovati i pokazati i svom građanstvu da je njihova služba efikasna, da ih je pohapsila na granici s Ukrajinom, jer na ukrajinskoj granici neće ga čekati Tadžikistanci, nego neko iz bezbednosne strukture Ukrajine. I ti to moraš objaviti jugo zbog svojih ljudi, građana, zbog roditelja čiji su sinovi izginuli na ukrajinskom ratištu. Ja mislim da su okolnosti malo drugačije. Ja se slažem sa tobom, Jugo, da je trebalo pohapsiti te ljude i nikakve informacije ne davati, nego samo operativno raditi sa njima. Ništa, to je moj stav isto. Ali je ovde specifična situacija jer se vodi žestok rat protiv NATO pakta u Ukrajini, Jugo. To je moj stav. Taj rat koji se vodi protiv NATO pakta meni je poznat, ali nije normalno da 2000 ljudi bude tada u tom momentu. Mi smo pričali o Banjskoj. Evo, ajde da se vratimo na Banjsku. 205 ljudi je bilo u hotelu tada. Banjski. 205. Bio je čovek iz Sremskih Karlovaca, bio je čovek iz Ohridske arhijepiske episkopije sa svojim i bio je čovek iz Svete Nedelje iz Bugarske. Unutra. U nijednu sobu nisu ušli policajci.
205 ljudi je tada se nalazilo momentalno u Banjskoj. Tako, za vreme napada sa terorista. I zamislite, u nijednu sobu ne uđe da traži terorista. Ovde sada se radilo oko 2.500 ljudi, što ja znam, koji su preneli u čitavom svetu informacije kako oni vide, slikajući hotel kako gori. Što su ozbiljne stvari i to niko ne sprečava i to ide brže nego informacije koje dolaze. Mene je naučilo, ne mora da sam ja u pravu. Ovo su samo neke moje teorije, pošto ja naopački gledam u odnosu na ostale ljude. Sam čin Rusije i njenog načina do sada kontrole vojnih operacija koje nisu davale nedostatke. U samom načinu kako su to vodili, veoma malo je bilo nedostataka, a jako dobro su izlazili na kraj sa borbenim operacijama i svim ostalim. Imali su Prigožina ili Wagnera, koga su im na sličan način srušili. Mislim, ja imam moju ideju, sad nek bude ovo moja ideja, Pope, ovo nemo, a ti ćeš dati tvoju normalnu. Ti na bazi svog znanja i iskustva pričaš. Da, ja pričam da su Prigožina slomili, da je Prigožin tada imao obučene, sofisticirane ljude koji su znali da čitaju, rade i da koriste rusku tehniku. Među sobom je imao mnogo ruskih bivših oficira ili nekih drugih zemalja i znao je to da vodi, takav kakav jeste. Neko je zloupotrebio činjenično stanje i doveo na isti nivo koji ovo sad, ja to tako vidim. Sad im je ostalo da naprave animozitet prema islamu, odnosno prema ljudima koji nemaju nikakve veze. Kadirov mu je udarna pesnica na zemlji da bi on čistio teritoriju posle tehnike i tehnologije koju Rusija stavlja. Ja to vidim profesionalno, ja bi to tako gledao. Ljudi, ja vam opet kažem, nemojte vi uzimati da je ovo tačno. Ja samo kažem kako ja vidim. Ne, činjenica je da je jedan od ciljeva ovog bilo da se stvori animozitet između pravoslavnog i islamskog sveta koji u velikom broju živi na tim teritorijama. Po meni, jedan od ciljeva tog terorističkog akta je bilo. Tako. I onda kad su oni krenuli na čitav ovaj sistem, iznenadilo me, sve ostalo mogu da shvatim, i ubijanje i dolaženje. Onolikom brutalno ću da izgori hotel. Znači, najmanje 50 ljudi je učestvovalo u pripremi paljenja onakvog hotela. Ovo je onakve zgrade. Koncertna dvorana. Znači, tržni centar. Pa to, znači, nebitno sad kako se zove, sad da ne zalazi. Znači, nije ovo prvi put da to gledam. Kapacite 9000 mesta, koncertna dvorana. Takva jedna paljevina koja može takvim intenzitetom i takvom brzinom da izgori, posjeća me na kule bliznakinje koje su pale. Slično nešto o tome gde 4 aviona, sat i 45 minuta mogu da uzlete, da udare i tako dalje. Ovde me posjeća na neke druge stvari i nemogućnost blokiranja informacija koje se letalno šalju i direktno idu u svet. Pogotovo okretanje oružja, pogotovo oružje koje se boji u žute boje da bi se dobro videlo. Meni su to poznate, nijedan terorista to ne radi. A kako su uneli oružje? Jel postoje kade vrata? Ma nije oružje najmanji problem uneti. Po meni, oni su imali ljude unutra pre ove akcije. Jeli, ubijen je jedan čuvar, koji je Azerbejdžanac. A vlasnik takođe tog celog centra je Azerbejdžanac. Znači, to su neke stvari koje se moraju detaljno ispitati. I da možda jedan ili dva čuvara su imali oružje. Oni su ušli sa kalašnikovima, s punim borbenim kompletima, i jedinačno vatrom, ja nigde Rafal nisam čuo. Tako. Oni su jedinačno vatrom ubijali ljude, eto, ubili su 100 i nešto ljudi, umrlo je naknadno posle još 20-30 ljudi u bolnicama. A postavljanje ovih sistema za izazivanje požara, to je urađeno pre samog terorističkog akta. Znači, imali su svoje ljude unutra. To uopšte nije sporno. Ljudi... To je moje mišljenje. Ne znam. Posmatri... A što nisu likvidirani? Nego su ih hapsili. Koga? Ne, jesu. Pobili su. Oni su išli, ja se vraćam na to, normalno je propratiti gde će da idu i s kim će kontakt da ostvare. To je moje mišljenje. I kad su videli da oni idu prema ukrajinskoj granici, ne prema Belorusiji, onda su ih oni pristupili su hapšenju. Ali moje mišljenje, ja to ne bi u javnost davao uopšte. E to te pitam. Uopšte? Ne. Profesionalno. Sa profesionalne tačke gledišta, ne bi, dok s njima ne bi završio sve, znači prikupio određene informacije, ono što interesuje službu u tom momentu, uopšte ne bi obelodanjivao. Ja bih rekao, radi se intenzivno na tome i u cilju istrage ne dajemo nikakve informacije. Međutim, kad se političari umešaju u ovu priču, onda dolazi do određenih... Znači da propusti koji su
Meni samo onaj jedan snimak je šokirao, kad obična policija hapsi teroristu, on je u majici, ti ga šam... Znači, taj snimak je meni pokazao i dokazao da se radi, normalno da se radi o spoljnim faktorima, normalno da sve ovo što pričaš je tačno, normalno da je sve ovo, ali taj podatak mi je pokazao da se radi o kompletnom probijanju informativne blokade sistema ruskog koji je bio do savršenstva doveden da bilo koji događaj ne može da izađe u javnost dok ne prođe cenzuru, znači prati me dobro, cenzuru jednog sistema koji je bio stvoren kako treba. To je jedan podatak. Drugi podatak je da se nalaze 2 do 2.500 ljudi iz čitavog sveta koji je došao na jednu sličnu konferenciju koja nema veze sa životom. I da ti ljudi mogu direktno tada iz Moskve da se javljaju pre nego što se bilo šta spoji. Treći problem koji ja imam, gledajući sisteme specijalnih jedinica njihovih, veruj mi, da mogu u tih 18 minuta da se pojave tu. Znači, gledao sam sve njihove mogućnosti, pogotovo u Moskvi, odatle oni se nalaze na nekih 3,5 km, ima jedno odeljenje specijalnih jedinica, 3,5 km. A bilo je javljeno u roku od minuta. Za 17 minuta, ako oni ne mogu da se pojave, onda niko na svetu ne može se pojaviti. Ne pričamo o specijalnim jedinicama kompletnim da dođu kao što dolaze, nego dolaze 3 ili 4 pucača koja uleću i koja rade svoj posao. I ovo nije prvi put da gledam takav slučaj. Takav slučaj mi se desio u Francuskoj 2013. godine, u Bataclanu. Punih 2,5 sata nisu upadali specijalci. Navodno nisu imali 2,5 sata. U Americi sat je 45 minuta padanje kula. I svi bili umešani iz države, znam i ko je smenjen i šta je bilo. Isto je bilo u Americi. Pričam o primerima koje ja kažem. I ti si najrelevantniji zagovornik upravo kroz tvoj posao gde mi možda vidimo te nedostatke i greške koji će se obiti o glavu u čemu? Čim pređeš na novinarski teren, ili ti možeš više da radiš? Je li bitna više istina? Je li može neko sa istinom da barata? Da li će se ono svetiti? Nesporno. Da li će ih uništiti? Nesporno. Da li će im naneti gubitke? Nesporno. Dobro, ima i druga stvar da mi ne znamo do kakvih su sve informacija došle njihove službe tokom operativne obrade njihove. Mi to ne znamo. Od ovih ljudi? Od ovih ljudi. Ovi ljudi, evo ja ću unapredi, kažem, ispitivo sam ih sve. Oni znaju ni pola koraka. Pa dobro, oni znaju ko je... od koga su dobili, od nekog sveštenika njihovog islamskog, navodno. Svi ostali su presečeni u lancu i ubijeni. Ostalo, ubijeni svi pa, normalno. Pa si, čim je bi bukla oni još... stradali da su stigli do Ukrajine, uđe Ukrajina, ukrajinska služba... Pobila bi ih odmah na 1-2, jer to su kriminalci. Mrtva usta ne govore, prosta stvar i gotovo, i završena priča. Ljudi, po načinu pucanja, vi vidite da se oni slobodno kreću. Ljudi koji ulaze kao teroristi. Znači, nema ni jedan policajac da je prolazila patrola, ma nema, da uđe. Unutra su 4 radnika obezbeđenja bila, koja su imali one elektrošokere i ništa drugo. A dobro, je mogla neka policija da je prolazila, pa koja je najbliže da treba dojaviti policiju. Oni su ušli u zatvoren prostor. Zatvoren prostor. Ušli u koncertnu dvoranu koja je izolovana i jedinačnom vatrom su gađali u ljude. Pope, ali ovi slikaju, a ne javljaju policiji. Ljudi se sprate, evo pokazuju što imaš na snimku, oni slikaju to i ne javljaju policiji. Hoće da kažeš da neko puca i slima ove, a ne javlja policiji. Ne, sve to za analizu jednu ozbiljnu, da se vidi šta i kako, ali ja mislim da treba, Rusi će dobiti određene podatke i od bratskih službi, što bi rekli ljudi. To nije sporno. Nesporna je činjenica. Oni će dobiti određene podatke, ali ovi ljudi koji su direktni izvršioci, to su klasični kriminalci koji su angažovani to da odrade. Za pare. To nisu ni verski fanatici, ni politički fanatici, niti bilo šta, nego klasični kriminalci. Jeste. Koji su za pare to uradili. Jedna teroristička organizacija dođe i to preuzme na sebe. Preuzimanje samog čina na sebe i dovođenjem u javnost jednih takvih informacija gde prosječan građanin u Americi, čitavom zapadnom svetu i nebitno gde stidi, znači nekih milijardu ljudi ima svoju teoriju u odnosu na ono što zapad piše. Milijardu ljudi. Meni je čudno samo bilo, odmah su upecali Amerikanci, kaže nisu krivi Ukrajinci. Tako, pa što ste i pod parol Ukrajinske države da saopštavaš da li su oni krivi ili nisu. A šta nam se dešavalo na Kosovu? Pa ista priča. A šta u Bosni? Pa ista priča, šta? Jugo bila. Pa znam, ali oni nemaju... Ista priča. Jesu oni podmetuli eksploziv na Markalama? Tako je. Jesu i onda kažu to Srbi uradili. Pa i na Tuzlanskoj... Sve se ja to slažem. Tuzlanske kapije i tako dalje. Jeste, ali... Pravi profesionalci koji imaju mogućnosti da uhvate čoveka, čuti se, pa ćemo da vidimo, nek pišu oni, meni, a mi čutimo. Po meni ja ne bi dao nikakvo saopštenje. Ja meni samo to muči. Ne. Znači, Rusi nisu smeli da daju nikakvo saopštenje, a ljudi koji su davali saopštenje ili radili, morali su da povuču to ili da ih unište,
da ima oblik onoga zašto su oni snimali stalno. Ako je to tačno, da su hteli da pređu ukrajinsku granicu i da ih je tamo naravno neko čekao iz bezbednostnih struktura, Ukrajina ih je čekao. I to ne civilnih, nego vojnih, pošto je rat u pitanju. Znamo što je, onda je trebalo... Pobili bi ih na licu mesta Ukrajinci, zakopali ih negde i ništa se ne bi znalo. Ništa se ne bi znalo. Zato su Rusi njih, barem kako oni pričaju, propratili, pa se tu put račva, jedan ide prema beloruskoj granici, drugi prema ovoj ukrajinskoj. I kad su videli da idu prema ukrajinskoj granici, tu su ih pohapsili. Mislim, to je njihova priča. Kako ćeš da objasniš da ih civili hapse, civilna policija? Nije civilna, FSB ih je uhapsio, čovječ. Bez maske na glavi hapse. Onako mi nismo videli čin samo hapšenja, nego kad ih dovode, to je snimanje za kameru. To je snimanje za kameru, ono bili što smo mi gledali. A već su bili iskrivljeni od batina. Ne ti, ima jedan snimak gde oni prikazuju jednog gde ga obična policija hapsi. Nije on obična, ono je bio OMON, ona njihova specijalna jedinica. Bez kape idu. Nisu bez kape, u crnim uniformama, bili sa šlemovima na glavi. Da vidim taj snimak. Taj snimak nisi... Možda su ih preuzeli jugo pa ih vode, ono, da se ovi ne bi eksponirali. Ovo drže na zemlji, u majici je i jedan ga šamara, ovako ovi trojica drže puške, obični policajci, vidi se, kad kažem obični... Ne mora obični, mogu, budu specijalci obučeni onako u sportskom fazonu da se ne bi ofirali to. U ovom poslu nikad nijednog čoveka niko nije mogao da vidi ko juri terorista. Ja ga još nisam vidio. Oni su živi bili, Jugo. U Francuskoj svaki terorista je izvršio samoubistvo kad je radio ono sa kamionima gaženje ljudi gde je ono bilo u Nici i tako dalje. Oni su se poubijali. Oni su izvršili samoubistvo. Nigde francuska policija niti bilo koja nije imala okršaj sa tim ljudima. U Njujorku ovi što su udarali su izginuli u avionima u samoubilačkim tim napadima. A Rusi su u Beslanu i ovde imali direktan sudar sa živim teroristima. Verovatno, ja to kažem, imam nekih svojih razmišljenja. Gde je francuska policija imala sukob sa teroristima? Imali smo žestoko. Gde? 2013. Gde je u Kongu možda, ali na teritoriji Francuske? Ne, 2013. godine 11 terorista je u direktnim sukobima s nama ginulo. Direktne sukobe su imali 2013. na četiri mesta. Ima jednog koga su ubili na granici između Francuske i Italije, slušaj. Samo što mu nisu dali da preživi, normalno jer on neće da se preda. Tamo i ne daju mu mogućnost, jer... Kažem ti, terorista možda ima sa sobom... Mene muči što ovi teroristi nisu nosili sa sobom eksploziju. Nisu nosili bombe, a mučak jedini. Mene muči... Oni su kriminalci, Jugovi, u Rusiji, što su sad bili. Obični kriminalci. Slažem se sa tobom, ali kriminalci nose ranac na leđima sa nečim... Svaki čovek koji krene u jednu samoubilačku akciju, a zna da je to samoubilačka... Ko kaže da je bila samoubilačka akcija? Da su imali nameru tu? Oni su imali nameru da ubiju ljude. Ne, jesu, ali ti ljudi koji ubijaju ljudi, koji na ovaj način se ponašaju, koji provedu... Ovde je problem izvlačenja bio. 18 minuta sediš negde, ubijaš ljudi... Pa ne, problem izvlačenja je bio ovde. Pa jeste, ali on sam čin da izađe odatle. I komplikovan, opet. Sam čin da izađeš iz bilo koje zgrade... Vidi, ja da sam učestvovao u toj akciji kao terorista, ispucao bi 2-3 okvira po onoj gomili, odbacio sve od sebe i u civilu bi se samo umešao među građanima. I to bi trajalo 3 do 5 minuta. Pitanje je... Ti spališ 3 okvira, treba ti 3 minuta. Pucaš i bežiš, nemaš ti razloga da ono... Zato ti kažem, umešaš se među građane i kako da je, teško bi bilo pronaći. Veruj mi, oni imaju poklopljeno sve u Moskvi. Njihov sistem nadzora je toliko sofisticiran, imaju sistem nadzora prepoznavanja lica, bar u to se razumem. Znam šta su napravili. Njihov sistem nadzora je jači nego sad engleski, američki i ostalo. I to je dovedeno do savršenstva. Problem koji mi danas imamo se postavlja kako je u suštini bilo moguće da ti ljudi 18 minuta onako ležarno se ponašaju u njihovim ubistvima iz grada da izgori. I problem se postavlja kojom brzinom je to izašlo u svet i ostalo. Sve posledice koje će Rusi naći, normalno će naći, oni su velika država i znaće šta se desilo, kako, ko, koga. To je najmanji problem. I problem je što oni to nisu zatvorili krug da niko ne vidi, dok oni ne završe posao. Oni kad bi ga završili, oni bi se osvetili, oni će se i ovako i onako osvetiti. Ali sada svaka budala to trsi, svaka hijena priča o tome. Svaki iole nepismen čovek se bavi nečim što ne vidi, ne čuje i ne zna.
Drugo, puške ne može u to da budu, ja znam zašto su... Ono, u maskirnim bojama je bio da. Onaj kalaš što je snimljen. Da. Tako, taj onako. Kalaš što je snimljen, stavljeno žuto po njemu, sličnu priču. Zeleno žuto, maskirnim bojama je bio. U ovim, kako se zove, u ovom Novom Zelandu, kad je bio atentat, slične priče. Neke slične druge gluposti, sa američkim atentatom sam upoređivo, sa francuskim atentatima, sa engleskim atentatima 2005. Ja znam do sada jedno najmanje 1500 atentata na kojima sam radio. Učio ih, pardon, ne radio, nisam ja radio, nego sam učio. Na nekima sam radio, na nekima sam učio. Ko ti u tom poslu? Nelogičnosti koje mi se javljaju su ovde mi ukazuju probijanje informativnog sistema koji do sada nije davao nikakve naznake i nikakve slabosti u svemu što se dešavalo do sada. Znači, nije bilo moguće probiti taj informativni sistem. Koji bre informativni sistem, Jugo? O čemu govoriš? Koji informativni evo, sistem? Sad ću ti kažem. Kako ej, tržni centar koji može da primi 100.000 ljudi u jednom trenutku, svi imaju mobilne telefone, šta je problem slikati i poslati misli? Pa ne možeš da pošalješ. A možeš jebote. Pa ne možeš da... Pa možeš da pošalješ kad ne znaš o čemu se radi. Ne, zato što oni kontrolišu internet. Dok je... Pa Rusi ga kontroli... Ne, Rusi kontroli su svoj, Yandex onaj i tako dalje. Ne, kontrolišu svoj internet. Moraš da imaš drugu vezu. Kakav to problem bio, čoveče? Goran Petronijević je nas sliko, to je i slao slike, razumeš, ovaj advokat i tako dalje. To nikakav nije problem bio. Ali imaš na hiljade Gorana Petronijevića. Kakav probijanje jebote informacijonog Goran... sistema. Amerikanci dali 8. marta još dali su podatak da se spremaju, da se ne okupljaju ljudi na javnim mestima i tržnim centrima, to su naglasili. Ima i to. I Britanci su i to Britanci rekao. I Amerikanci su dali podatak. Tako i... I kakva informativna blokada? Ne razumeš ne blokada. Šta znači ne, da, ne. Da su probili informativnu blokadu Rusije? Evo šta su probili. Probili šta? Su onaj sistem da više akt koji se desi, koji ne mogu ljudi da vide odmah, kad oni hoće ni na terenu, nigde. Onog momenta kad su počeli svi da se bave jednim aktom ko što je ovaj, on sad mora da smenjuje ljude, on mora sada da radi... Niko nije smenjen još. Barem zvanično. Pa biće smenjen, biće na stotine verovatno, ljudi smenjen. I naravno. Taj sistem koji će oni uraditi uvek i slično funkcioniše, to mi je posao bio. Znači u tim sistemima oni dođu i naprave tu nesigurnost, odnosno sam sistem toga, jer njemu sad Kadirov treba da bude sklonjen. Oni se bore sad protiv Kadirova, odnosno tog sistema. Ovo je moje viđenje, slušaj, nemojte... Okej, okay, ne, redu, ne. Ja ne zalazim, ja poštujem to naravno. Što ti misliš i što kažeš. I treba da bude suprotstavljeno ovome što nas dvoje pričamo. Ja samo kažem šta ja vidim, ono što sam ja vidio i šta ja kažem. Da je ovo bio direktan napad na nešto što je do sada bilo kontrolisano jako dobro. Ja to tako vidim. I sad ne mora da znači da je to tako, opet. I niti kažem ja da to tako. Ja mislim do prave istine, kod takvih stvari nikad se ne doći. To je moje neko mišljenje. Ma to se slažem. Mislim... Ma to je glupost, čim novine... Mi ne znamo ni dan danas ko je ubio Kennedy-a, jel tako? Ta priča, Lee Oswald, to je Smejurija. Pravo si. Naprimjer, pođeš od toga. Tako je, sve slažem. Jel se ti slažeš da je onaj klinac iz Mladenovca, autistični, prišao i ubio Anu Lind u Štokholmu u tržnom centru? I to sam obrađivo. I to prišao nožem iz boje. Tako je, i to se slažem. Milošević, onaj. Klinac, dobili mi depešu da idemo da pričamo s njegovim babom i dedom u Mladenovcu, pošto tamo mu žive baba i deda. Ali ubio posle Đinđića. Ona koja se s njime videla tog dana. I tako dalje. Tako je. Hej, aj sad ti... Kad ćeš ti doći do te istine? Nikad nećeš. Ulov Palme, ne zna se niko koga je ubio. Ne zna se. I to se slažem. Ja zato ovde ovo... se ne zna ni izvršilac kod Ulova Palme. Ali ja zato ovde ne pričam o aktu. Ne, ja ovde ne razume, pričam o... Nego kažem ti, nećemo doći do one esencijalne istine. Ko je naručio, zbog čega, čiji je to interes bio da se uradi i tako dalje i tako dalje. Pope, ja ovde ne pričam... Ajde, Ana Lind je zagovarala da Švedska ne ulazi u Evropsku uniju, recimo. To je njen stav bio. Da ne trebaš pa da kažeš možda odatle je neka korporacija koja je u interesu da uđe u Europsku uniju zbog zarade para i tako dalje, pa naručili njeno ubistvo. Ona žena izašla sa drugaricom u tržni centar. Da, to je bilo dok je bilo Evropsko prvenstvo u košarci. Ne znam šta je bilo, i davno je 2003. bilo. I to je ovaj izvršilac je... Klinac, jedan iz Mladenovca. Mijajlo Mijajlović. Jeste, da. Selo jedno tu pored Mladenovca. Klinac u 13-14 godina isto ovaj Klinac došao i izboje nožem. Da, eto, to je to. I ništa ti više, od tada se ništa više ne priča o tome. Tako, ajde u Beslanu, ono je stvarno stravično bilo. Rusi su rekli, nema pregovora sa teroristima, krenuli su agresivno. Ja mislim da su oni više one dece pobili njihovi specijalci nego teroristi. To je moje neko mišljenje.
ali su ne namerno zbog nečega, nego jednostavno to je oružani su, kao i u onom pozorištu u Moskvi što je bilo. Ono su Čečeni bili. Tako. Ali su sve one žene što su ubijene bile opasane eksplozivom. To su majke, sestre, žene bile poginulih čečenskih boraca u operaciji ruske vojske. Nevjerovatno je da ljudi ne uđu, ni jedan da ne uđe sa rancima ili sličnim opremom, prilikom ovakvih operativnih akcija. Ako ništa drugo, radi izvlačenja. Ni još nisam video teroriste koji nose samo rap, onako ležarno se kreću. Imali su Jugo, ja, onaj što je pucao gore na onom balkonu, imao je ranac na sebi. I velika količina municije zaplenjena u toj koncertnoj dvorani. Daleko od toga da to, ali postoje... Rap koliko prima? 104 okvira, 120 metak rap. Tako je. I pet ti staviš u pušku, to je 150 metak. Njih sad... četvorica... To je 600 metak. 600 metak. Mislim, možeš, Boga mi, strašan pokolj da je napraviš. E sad, znate šta mi nije jasno? Znači, oni su došli da urade to što su uradili. Šta su oni računali? Dakle, oni, evo, kažete da oni su dobili neki novac. To kaže terorista, pod uslovom da nije nagovoren to da kaže. Da, da. Iskrivljen zemljak sam. Jeste, ali... Ode krao med negde, tako izgleda. Jedna stvar mi tu nije logična. Znači, oni su došli to da urade, nisu imali te opasače da sebe, ali na kraju, da dignu vazduh. Oni... Neko kaže kao da su znali da neće biti likvidirani. To hoću da potenciram. Znači, a kao ko je priču, to rekao? Je li to tvoja neka hipoteza ili si čuo od nekoga? Neka analiza je bila kao da su oni došli i opet neko kaže, ko kaže da poginu za malo novca, a drugi nisu imali te opasače, znači da opet nisu očekivali da će doći dotle trenutak da će biti likvidirani. I treće, zašto oni nisu, evo što ti kažeš, zašto se nisu jednostavno odvojili u masu i ostalo? Malo pre smo pričali kad dođu novinari na teren gde je neki slučaj njegov koji dođu pre njega. Šta sve tu piše? 51 varijanta. Šta je bilo za Jelenu Marjanović? Ili imamo 51 varijanta? To je glupo porediti, mislim. Ne, svaka, gde god dođu. Evo teroristički akt koji je bio u Bataklanu, ajmo o njemu da pričam. 51 akt. Policija nije ušla 2 sata i 45 minuta. Imalo je... Dobro, ima i priprema, Jugo. Ne mogu grlom u jagode uskakati specijalci u neki objekat. Opa, ja nešto drugo ne znam, slušaj. Ja stvarno nešto drugo ne znam. Pa ne, ja pretpostavljam, mislim. Znaš da grune specijalna jedinica u objekata, ne znaš ni koliko ih ima, ni gde su raspoređeni, ni da li je miniran objekat, razumeš? Možda ulete unutra i izginu svi čoči. Da, nema svi, nikad ne ulaze. Više ulaze najviše tri pucača. Nikad više od specijalaca nije ulazilo tri pucača, ostali pokrivaju snajperima. Znači, najviše 3 do 4 pucača ulaze. I to pucači ulaze s kratkim oružjem, dvojica s drugim oružjem. I to je to, kad napadamo i kad ulazimo unutra, upravo zbog razluđenosti ulazimo sa 4 različite strane. I 100 puta sam radio, čitao jednu takvu sličnu operaciju. Znači, brzina delovanja prema tim ljudima je onog momenta, pošto ga ti pogađaš odmah. I on se gađa u gornji deo glave, on se uništava, pukne mu glavu, to su razarajući metkovi, normalno da stradaju i ostali. Nemoguće je da za 18 minuta mi nije došao niko specijalni. Ajde, opet postavljam pitanje. Naša baza AT jedinice je na području Batajnice. Ne. Čekaj, jeste. Pope, pa nemaš ti samo jedne. Pa imaš žandarmeriju. Gde je žandarmerija? U Lipovici. Ne, Pope, imaš ti od Lipovice do ovde, njemu treba koliko treba? 7 minuta. 7 minuta? Nema šanse. Pa ja sam sad guslo preko Brankovog mosta 15 minuta. I da hoću da sam popalio neke rotacije vozila, nemaju gde da se sklonje, jedino u Savu da ih bacaš dole. Ovi imaju spremne helikopter, imaju šta god hoćeš. Treba Jugo jedinica prvo da se okupi, da uzme opremu. Da se dobije inicijalna informacija, gde se ide, zašto se ide, ne može to tek kad tako... Kad dođe, to je onaj deo što vi vidite, prilikom borbenih operacija ili terorističkog akta, priprema ne postoji, priprema ti je koliko od vatrogasaca kad gori, silaziš niz motku... To je nešto drugo. Ne, stavljaš pištolj samo ovde, automatsku pušku koristiš i kreće ta prva ekipa koja ide za neutralisanje najbližih ljudi koji predstavljaju inicijalnu opasnost za ubijanje mnogo stanovništva. Jer njima je javljeno istog minuta, ne funkcioniše baš to tako ko što misle ljudi da to organizacijno treba specijalne jedinice tajne ili tajne službe. Ovaj u Ribnikaru ubio 10 ljudi, i? Klekao je u školu,
ništa se ne dešava u gradu, uzu svoj mobilni telefon i kaže dobar dan, ja sam taj i taj, ja sam bolestan, lud, nenormalan, imam 13 godina, ubio sam sad toliko i toliko ljudi, pošaljite policiju da me uhapsi. Da, gledaj. I koliko je vremena tu, samo prošlo jugo. I ništa. To je druga stvar. Šta je bilo u Mladenovcu? Ništa. A što nije bilo? Jurila ga cela brigada policije i specijalci, i čak i vojne kamione sam vidio, došli su tamo s nekom vojskom. I popet, bilo popet. Ono, e, aj molim te, recimo, popet. Nek izađe mi iz grada. Mi ne možemo na osnovu toga da pravimo parametri da određujemo. Pravimo parametri. Propuste, ne, te propuste koje prave ljudi. Onaj ko je dozvolio da u Mladenovcu ne dođe ekipa od dvoje ljudi, da neutrališe to govno i da ga odmah ne ubije na licu mesta, taj je kriv. Jer dva minuta je bilo potrebno helikopteru da se digne odavde i da ga stigne na sred put i da ga ubije. Nego ti ljudi koji... Pa sistem rukovođenja kod nas je takav da su rukovodioci delegirani iz partije. Verujem. I partija zbog glasačkog oportunizma ne dozvoljava upotrebu neke određene sile. E to je problem kod nas. E sad, u Rusiji kakav je problem, ne znam. Ne postoji ni jedan teroristički akt. Evo sad ti jave, ti si negde kao policajac, primaš ga. Iste sekunde ide specijalne... Jugo, ja sam završio prvo fakultet bezbednosti. Dobro, a policajac mi je bio profesija, platu sam primao. Ali ja sistem bezbednosti dobro poznajem. Ali tu, ne kao policajac, nego kao školovan čovek. I šta bi radio da imaš akcent, neki teroristički u Beogradu? Evo te ti. Jugo, kao komandant neke jedinice, naravno da bi prvo poslao područne policajce da vidi o čemu se radi. Kraj, gotovo, ti sve izgubio. Nisam sve izgubio. Ja moram imati inicijalnu informaciju sa koliko ljudi da krenem, s kakvim potencijalom i tako dalje. Drugo, imaš vojne službe i civilne službe, obaveštajne i kontraobaveštajne, pa od njih isto dobiti neku informaciju. Ne može specijalna jedinica na svoju ruku da donosi, pa ne, donosi ona. Ne donosi odluke, nego mora i ona naređenje. Kod nas ne može niko ništa da upotrebi silu dok ministar policije ne da odobrenje. Znaš ti da bacanje suzavca u gradu mora da da, kod nas, barem u Beogradu, mora ministar policije da da odobrenje. Nemam šta da ti kažem. Ministar policije mora da da odobrenje. Nemam šta. Direktoru, a direktor kao zadužen za operativno postupanje daje naređenje direktno. Ali ministar prvo mora odobrenje da da. Tehnički gledano, to je ovako funkcionisalo u svetu gde sam ja bio. Onog momenta kad se javi da je neko lice oduzima živote... Ko javi specijalnu jedinicu u Francuskoj? Ne, jave policiji. I policija diže crveno svetlo, odnosno crvenu uzbunu. I u crvenoj uzbuni idu odmah 3 ili 4 čoveka, najbrže što mogu motorima ili nekim drugim prevoznim sredstvima ili helikopterom, na lice mesta, obučeni za neutralisanje. Čekaj, pa lakše područnoj policiji da dođe koja je tu na 2 minuta. Ne može da dođe, oni nisu obučeni. Kako, pa može ono odavde da vidi šta pa da gori i da se kuca i tako dalje. Pa ne može da vidi u jednoj prostoriji koja je zatvorena, ne može da vidi. Pa ne može niko da uđe u zatvorenu prostoriju sem silom. Pa nije baš tako. Pa kako je? Pa nije baš tako. Jesu blokirana sva izlazna i protivpožarna vrata bila u dvorani. Jel imaju kamere sve sada institucije? Mama čoveče, sva vrata su blokirana bila. Niko nije mogao da uđe. Vrata je blokirana. Blokirana, pa jedno, ovi ljudi koji su pričaju, ovi što su u publici bili, pa išli su onim protivpožarnim prolazima, rekli su sva vrata su bila blokirana. Znači da je neko iznutra prethodno to sve uradio. E, to je to. Ja ti pričam, ali ljudi koji su obučeni za to što treba da budu obučeni, da postave parče eksploziva da bi ušli unutra. To nije problem, da. Ljudi su pravljeni za to što treba da budu pravljeni da reaguju u datom momentu, ako ništa drugo, da teroriste ne mogu da izađu odatle. Ako ništa drugo, kažem, ako ništa drugo. Koliko Englezima trebalo da upadnu u englesku ambasadu Irana u Londonu? SAS-u, najčuvena njihova operacija što je bila. Tako je. 10 dana su se pripremali da upadnu unutra. Tako, i kako su 10 dana, odlično prošli. Tako je. Pobili sve teroriste i gotovo. Ali su napravili prvo maketu ambasade, zato što je enterijer, su napravili u svojoj bazi, pa su vežbali dan, noć upadanja odavde, odande i tako dalje. Mi moramo... A ovako, da ti iz prve uletiš negde, to nijedna specijalna jedinica nije. Ne ulećeš, ti, ja znam, ne ulećeš ti, ti između ostalog blokiraš da oni ne mogu da odu, ako ne uletiš. Ako ti ne uspeš da te neutrališeš ljudi ili nemaš mogućnosti da ih vidiš, čuješ i uradiš, ti si bar blokirao da ne može niko da ode odatle. Ti si zabranio i nisi mu dao mogućnosti više da ta osoba deluje mimo te prostorije, da nastavi dalje da ubija kad se kreće. Jer obično terorista kad dođe u mogućnost da napusti mesto zločina, on dalje nastavlja da ubija.
Znači, njegov put je ko životinja, ko hijena, kad ide, ona će sve uz put ubija. Znači, te osobe je moralo hitno sprečiti, odnosno zaustaviti, neutralisati, ako ništa drugo, da ne mogu mimo te teritorije da deluju. A ko je trebao to da uradi? Upravo ovi specijalci, o kojima ti ja pričam, četvoro ili petoro ljudi. Ne mogu da dođu za tako kratko vreme u Moskvu. U sred Moskve. To je, nije to u sred. Taj centar se nalazi na teškoj periferiji Moskve. To se zove pod Moskovom, gdje je taj deo. Na teškoj periferiji Moskve se nalazi. Znaš koliko su kao na, kod nas da se nalaziš na Petlovom brdu. Njihove, još gore. Njihove jedinice... A to je grad koji ima 15 miliona ljudi. Tako, njihove jedinice jako brzo delo, imali su nekoliko tih stvari koje sam posmatrao. Gledao, pa Duginovu su ubili, pa onog dečka tako, novinara. Tako je. Pa ne znam, pa nigde tako, nije... Tako, ali sve su ih pohvatali i informacije nisu... Ne, za Duginovu se ništa ne zna, sem slike neke žene za koju se pretpostavlja da je podmetnula eksploziju. Da, kao sa detetom je da, šetala da. I podmetnula. I u Ukrajini da. Završila i nikom ništa. Tako je, sve, to je to. Sve, slažem se ja s tom. Ali su ljudi reagovali jako brzo. Kako reagovali? Pa reagovali. Odletela žena u vazduh, došli vatrogasci, ugasili auto i izvadili je iz kola i ništa više. I ništa više nije bilo. Ali u odnosu na ovo, na ovoliki teroristički akt, da se čitav svet se meša, gdje dođu, ovo su moje razmišljanja na kraju kraja. Ma, pričamo da, jugo bre, da, normalno bre, čoveč. I treba da bude različito razmišljanje tvoje i moje. Imamo pretpostavke neke operativne i ništa drugo. Ovaj, tehnički ja to... A da ćemo istinu saznati, nećemo nikad. Pa oni nema istine. Ha. Pa istina ne postoji u ovome. Pa dobro, direktni izvršio nalogodavci jugo, to se nikad neće saznati. Da, normalno. Ti možeš imati operativnu pretpostavku da to stoje CIA i MI6 iza toga. Pa, po metodologiji slušaj, rada, po, što ti kažeš, proučavanju greške, sličnih... Slušaj, greške nema čim se oni jave. Oni učestvuju, čak i jako... Upecali su se ko somovi prvog dana, prvog sata su se upecali. Čak i da nisu učestvovali, način na koji deluju učestvuju. A naravno. Slušaj, čak i da, ne, i da nisu ništa pipnuli, način na koji sada rade, učestvuju. Jer oni ne poštuju žrtve, ne rade ništa. Mešanje u jedan teroristički akcija. Misli, kod njih da se to desi, tamo kule budu, počnu Rusi to da rade. Pa zamisli da su je Rusi prvog dana, u prvih sat vremena rekli mi nemamo veze s tim, na primjer. Mi nemamo veze s tim. Ili nema veze Bin Laden s tim, Rusi, tako, da su izašli s tom pričom. Ja tebi... Zar to ne bi bilo smešno malo? Ne smešno, to znači Rusi su... Pa, hvala Bogu, pa prosta stvar. Pa, ali to svi znamo. Ko je tada bio predsjednik Rusije? Ili Putin bio tada? Jeste. 2001. u septembru. Znači da je Putin izašao i u prvih pola sata posle bliznjakinje je rekao ne, Bin Laden nema veze s tim, nije to on uradio, pogledajte vi to malo bolje i tako dalje i tako dalje. Lažna zastava, avioni, kamioni i tako dalje. Jesu popeja, gledaj. Ne, strane sam. Pametne službe su se stavile na raspolaganju Nacionalnoj službi bezbednosti SAD-a, koja je kod njih ta krovna služba državne bezbednosti, što bi mi jer, rekli. NSA, jeste. I Rusi su se stavili i rekli šta god vam bude trebalo, mi vam stojimo na raspolaganju u smislu davanja operativnih podataka, da. Provere lica. I šta je sada? Šta je sada? A niko se ovdje nije javio. Čekaj, ovdje je ubijeno stotinak civila. Nego Zelenski još dođe i kaže, pa eto, prilike, šta su tražili, to su i dobili. Seiri tako. Na tim i tako dalje. Normalno. E, pa za to bi mu glavicu rašrafio, mislim. Pa jeste, Pope, ali ti sad kad dođeš i oni svi sad su umeše, čitav zapadni svet sad likuje i kaže, ne bi to koja krizna. Ne, u Zentaveli su oni veliko i zapadni svet, zbog ovoga. U velikom problemu su, slušaj me šta ti pričam. Oni su veli, ne što će ovi da pomlate Ukrajince i to bi Rusi bez ove akcije uradili isto. Nego se boje destrukcije unutar njihovih zemalja, jer veliki broj muslimanskog sveta živi na području Nemačke, i Francuske, i Belgije, i Holandije, a da ne pričamo o SAD-u. Mnogo ih ima. Pa e, oni se toga boje, Juko. Pa znam, ali jel Putin dao izjavu neki dan, da je, kad je bio onaj bostonski teroristički akt na onom mitingu atletskom. Tako je da. Nekoliko puta im slali upozorenje da se nešto tamo priprema, a na što su Amerikanci odgovorili? Rekli, nemojte vi da se mešate, to su naši državljani. A jel vaši državljani? Pa pljas, šta igra, je bilo? Ne, igra je otišla toliko daleko. Da. U svemu ovome što oni rade. Da ni mi, odnosno ni jedna država više na svetu, u njihovim igrama, načina koji su oni pokrenuli ovakvu jednu igrariju dečiju, gdje može svako i svašta na bilo koji način da izvrši ubistvo, pa ko je onda zaštićen?
Ja to postavljam kao pitanje. Pa da te velike zemlje, ili ti veliki ljudi, ili tako veliki sistemi smeju odrade? Pa ko njima daje za pravo? Šta oni? Gde su oni? Na ulici? Izvini, 25. marta je ambasador američki, ovaj Hill, izašao na RTS i objasnio nam da mi treba budemo otprilike srećni što smo bombardovani, jer smo tako, se vratili tako, sebi i tako dalje. I šta dalje da pričaš onda? Je li to zeleno svetlo za albanske teroriste da dođu u Beograd da te dignu? Ovde, hvala Bogu, sva sreća što još teroriste nas nisu natempirali. Oni su... Još nas nisu natempirali. Inače, ovde će nas razvlačiti ko sline po ulici teroristi, pored naših službi. Izvini, molim te. Ali dobro, ali videli smo dan posle toga videli? U Moskvi, ovde na ulicama ljude s ulicevima, Saj, BIA i ostali. Nije BIA, ni Saj, nego vojna policija i to onaj... Ali svaki, piše BIA, piše BIA. Po 150 kila ima, ne možeš potrči 3 metra. Ali njima piše Saj, ovima da, piše BIA. BIA, šta će to BIA da uradi, objasni mi, molim te. Šta će to BIA da uradi? Šta? Yes, to znači nije BIA. Ne, šta će oni da urade na terenu, objasni mi. Šta će oni raditi? Ne možeš ti eksponirati. Meni bilo čudno da sam video baš prvi put nekog da, mislim, da mu vidiš lice. To je glupiranje najstrašnije na svetu, bre. To pokazuje kakvi smo amateri. Evo sad ću da vam kažem. Ti moraš imati operativne informacije i podatke, uporišta među teroristima moraš tako imati, koji će ti dostavljati informacije pravovremene i blagovremene da ne bi bio zatečen. A možda šeta ulicom, kogod hoće, može se desiti teroristički akt, ako nemaš pravu informaciju. London ima 6 miliona kamera. Ajde bre. I kad god su hteli, oni su digli tamo šta god hoće. 6 miliona kamera ima. Najpokriveniji grad u svetu sa video obezbeđenja. Pa su 7. jula 2005. godine 27 autobusa im digli u vas. Jeste. I slično ne bi. Tako je, Jugo. Ali sam čin, evo sad ću ti kažem za Novog Zelanda, sećaš se kad je onaj u džamijama ubio. Da, što je slušao kasete Radovana Karadžića. 3 dana pre toga su Albanci, Ceka je bio ministar unutrašnjih poslova, ako se dobro sećam, 3 dana pre toga je podigao borbenu gotovost da će atentati da se dese na Kosovu. Sad pratite me dobro što, ja to dobro se sećam, time sam se bavio čitav život. Evo jedan primjer ću ti dam. 3 dana pre nego što je on učinio zločin u Novom Zelandu koji je napravio Mazar Krasnići, znači tu džamiju je napravio Albanac, Mazar Krasnići je napravio džamiju u kojoj je ovaj izvršio zločin. 1979. godine je sagradio. 3 dana pre toga njegov nećak Cekaj je postavio ljude da će se desiti teroristički akti na teritoriji Kosova i Metohije. Sada smo imali najmanje 5 upozorenja, što kažu Englezi. 7. i 8. Amerikanci, mart, navodno. Čekaj, ne, Amerikanci, sad se dešava i ovi. Ja zbog toga i kažem da način na koji se ovo dešava i način na koji to izlazi u javnost, način na koji se neke stvari dešavaju, nemaju logiku, mi smo živjeli toga 100 puta, sad nebitno da si ti u pravu, ja i način na koji to vidim, ali je nenormalan način ponašanja jednih, drugih, trećih ili četvrtih. Nenormalno je da jedna zemlja, kao što je Rusija, da ona neće da odgovori. Ili Amerika, nebitno šta je ona radila, ili Francuska, Nemačka, nebitno. Oni će najkrvavije da odgovore na ovo. Ali koje su posljedice po države i zemlje kao što smo mi? I kome oni upucavaju čitav ovaj strah? Zašto bi narod živeo u tom strahu na ovaj način i zašto bi zgrada onako gorela? Ama kakve veze sad ima strah naši sa tim? Nema nikakve veze. Ima, evo sad vidiš. Nemoj, Jugo, da pričamo priče. Mi treba da rešimo problem kako da vratimo teritoriju, a ne mi da živimo u strahu. Gledaj, to je krucijalna priča u ovoj zemlji. Kako vratiti teritoriju Kosova u sastav Republike Srbije? Mi smo pod okupacijom, čoveče Bože. Ja ti kažem nešto, a ko je tebi uzeo teritoriju? Pa uzela je NATO pakta, Amerika nam uzela teritoriju. Ovo je 15. put da nam neko dole, nama samo... Dobro, uzeli su nam zvaničnu teritoriju 99. godine. I mi o tome treba da pričamo, a ne o strahu. Ne pričam ja o tom strahu. Mir po svaku cenu. Kakve su to priče? Ne, ja pričam ovako, od strane naših zvaničnika. Kakve su to priče? Samo analize imamo, analiza. Pavke je ovde doveo 300 analitičara koji analiziraju situaciju na Kosovu. A niko nije rekao kako vratiti Kosovo u sastav Srbije. Niko. To još niko nije spomenuo. Prvo od našeg predsjednika, pa nadalje. A kako misliš, kako bi ti vratio? Oružanom silom i izazivanjem građanskog rata na Kosovu između Albanaca. I? Kao destruktivnu jednu akciju. I onda da upadneš sa vojskom, da zavedeš red dole. Ali to mi nemamo službu koja zna to da napravi. Nemamo.
Slušaj. Građanski rat, tako je, to rade destrukciju, narod, rade narod, strane obaveštenja, rade tajna policija i, i obaveštenja. Narod dobija rat, Pope, narod. Ali prvo treba napraviti destrukciju na Kosovu, pa onda upasti sa silom. Narod, ne, narod dobija rat. A ne, oni nama rade destrukciju unutar naše zemlje. Šta je pokret protiv nasilja nego destruktivna snaga u ovoj zemlji? A znam, ali ti ako tako počneš da filozofiraš... Pa ne filozofiram, nego ja dajem činjenice. Izvini, molim te. Ako ode onaj Gruhonjić u Dubrovnik i priča o vojvođanskoj naciji Jana Lalić, to je priprema za političku destabilizaciju Vojvodine. Šakić ili Gruhonjić? Dinko Šakić, da. Dinko Šakić. Izvini, molim te. Jeste, ali sve što se tiče Kosova, oni su nama zamenili NATO bombardovanje za drugi svjetski rat. Sede po binama, izlaze, zezaju se i samo kažu mi smo ratovali 99. i tu je kraj priče. Ko evo, priča? Svi oficiri koji izlaze. Koji oficir izašao da da neku ideju da otvorimo batalicu? Ne sme oficir da priča, to političari trebaju da priče. Ne, a evo da otvorimo batalicu. Ne sme nijedan oficir koji je aktivno u službi da izađe i ne da priča. Ne, ja pričam o penzionerima. Ma ko će da izađe? Niko. A što neće da izađe? Pa neće, boji se, čuva penziju. A čuva penziju? Čuva penziju. A što ne otvorimo batalicu i ne srušimo i ne vratimo se na Kosovo s batalicom? Evo ja ti pričam. Pa ne znam. Ajde neki jedan Srbin. Pa ne znam, naš predsjednik kaže mir po svaku cenu. A kakve veze ima predsjednik i premijer? Pa ima, predsjednik je vrhovni komandant oružanih snaga. Sa batanicom ima veze. A ima da se preduzmu akcije određene, jugo on mora dao odobrenje, čovječe. Od mora da bude upoznat i predsjednik vlade. I predsjednik vlade. Od 2000. godine do 2015. godine su trsili tu batanicu. I trsit će je stalno. Ne, neće da je trse. Pa vidjet ćeš. Pa ne može da je trse zato što su leševi doveženi posle rata, nego moraju svedoci, ovi koji znaju sve kako su pobedili NATO, da sad, a ne znaju kako je Batajnica lažno napravljena, ne znaju kako je Srebrenica lažno napravljena, ne znaju kako je Vukovar lažno. Zna se odlično to, sve se zna. A zna se? Zna se. A gde živimo onda popet? A zna se je. A što Batajnicu ne otvorimo i ne strušimo sve to? A ne znam, sistem ne dozvoljava, verovatno. Kolonijalni upravnik Hill. Kolonijalni upravnik Srbije, on to ne dozvoljava. Veruj mi. On je kolonijalni upravnik pa, u Srbiji. Pričam ti, veruj mi da on ne dozvoljava. Ne dozvoljava. Nego ljudi koji su ovde lažno svedočili. Zašto su lečevi bili bačeni baš u Kladovo? Pa trebalo je napraviti kompromitaciju. Ali baš zašto u Kladovu? Zato što ta teritorija je takva kakva jeste od Vajkada u zadnjih 300 godina. Da. Zato što oni to rade što rade. Jer samim činom otvaranja Batajnice i još nekih činova pada im sve ono što su ljudi smislili. Zašto su sad odjedan put počeli da sude? Šta je Koštunica pustio braću Mazreku i one teroriste na slobodu? Pa možemo li to? Ali zato je mene držao u zatvoru. Pa to je kolonijalni upravnik je tako naredio. E sad slušaj, ti si u policiji bio dugo. Tri čoveka koje me optužuju da sam ubio ljude. Između ostalog, jedan je na Batajnici. U zatvoru su u Nišu. Ispituju ih svi naši oficiri, podoficiri, generali, od policije, vojske, bije, mije, cije, Koštunice, svi znaju da su u zatvoru Nišu. Ja ležem u zatvoru u Beogradu, pišu protiv mene da sam ubio ljude i posle ih pušta Koštunica, ne daju da se suoče sa mnom. Molim. E to ti je Srbija i moje najbolje... Ja o tome i pričam svoj vreme. I moje najbolje kolege. Pa ja o tome i svoj pričam. Moje kolege sistem radi iz vojske i policije, moji generali, znaju za to i čute. A jedan od te dvojice za koje sam bio terećen, iskopan je 2000. godine na Kosovu, a nađen ovde na Batajnici. Imamo materijalne dokaze da dokažemo da su leševe prenosili posle rata. I to ne bilo ko. Elme Sika, Ramuš Karadinaj, Nataša Kandić, odnosno, kako se zove tada, sudija iz Haga, koji je bio prisutan na Batajnici. I svi lažu. Bramerc. Tada, ne, 2001. Nebitno, ili nebitno koje. Znači, mi smo imali tada, Pope, sistem naš nije u... Ama čoveče, ja ti o tome i pričam da sistem ne dozvoljava, ti mi vrtiš sad priču i vraćaš se na to. Sistem ne dozvoljava da se bilo šta uradi po tom pitanju. I za Batajnicu, i za Kladovo, i za Đinđića, i za sve živo. Ne dozvoljava sistem to da se uradi. Jel ima veze s tim ovo danas izjava Aleksandra Vulina, nekada doskorašnjeg direktora BIA, koji je rekao, citirat ću, u neposrednom okruženju predsjednika države su ljudi koji rade za CIA. Nek izađe i ne kaže, ti ljudi, tako, dokazi su ti i ti. I tužilac nek postupi po tome. Tako je, normalno. Ako je to tačno. A nemoj da mi priča, evo gledajte, predsjednika ide prema spomeniku despota Stefana, pogledajte mu u govor tela da se boji atentata. Ma daj bre, Pavkoviću, pa niko nije lud bre ovde bre.
Ali od kada se sluša Pavković? Nek izađe, ne kaže. To su ti ljudi, predsedniče, evo operativni podaci, evo dokaze da rade za CIA. Ajde, tužioče, dođi da to hapsimo. A to žvalavljenje na suvo, to meni ne znači nikuda i ništa nije rekao. Jer ništa od toga neće biti. Ništa. Ništa. Pa znamo. Kako bi bilo u nekoj drugoj državi? Ne znam. U kojoj drugoj državi? U drugoj državi s takvim podacima direktor tajne službe ne može da izađe u javno bez odobrenja nekoga, ne može da izađe da preče. Nije nikad. To se radi, bre. Procena se napravi. A u stvari oni se kontraobaveštajno prvo pokriju. I ako je to tačno, kontraobe pa da šalju lažnjake ovoj strani za koju radi. Tako. To se ne hapsi. Ali ti ovo, mi živimo u kolonijalnom statusu i šef ove naše kolonije, Hill, odlučuje šta će da se kaže, kad će da se kaže, hoće li se procesuirati, neće li se procesuirati. Šta misliš, Hill ne stoji za Gruhonjića i one kurvetine u Dubrovniku što je rekla da ona ne dolazi iz Srbije nego da dolazi iz Vojvodine. To je krivično delo čoveče pozivanja na rušenje ustavnog poretka Republike Srbije. Kad izmišljaš novu naciju i novu teritoriju, to je čisto krivično delo. I izazivanje opšte opasnosti, zato što može da izazove problem u Vojvodini, pa da dođe, može rat da i tako dalje. Nikom ništa. Zato što kolonijalni upravnik to ne dozvoljava da se radi. Shvatite to, ljudi, mi smo kolonija. Američka kolonija ovde, trenutno. I sve te priče i žvalavljenja neka, to je bre... I ovo mi što pričamo, ma koga to interesuje? Sveći vidimo na dve budale štala prdeje. Ajde već. Pa tako i jeste. Jel stvorena je takva atmosfera u društvu i u državi, bre čoveče? Da bilo šta što kažeš, tretirati na svoje načine. Dezavuješ te odmah, bre čoveče. Šta? Ne, dođe, pojavi se neka budala u onim komentarima. E, odakle njima, kao mi, nismo kompetentni o tome da pričamo? Majke ti. A ko je kompetentan? Pa zato Juga je radio to što je radio. Ja sam se školovao za to. Ja jesam radio na krvnim deliktima, ali to mi je posao bio. Ali sam školovan da znam šta je. Ljudi svi misle da je sistem bezbednosti pucanje na ulici, ubistva, krađe, razbojništva. A on je sve ono nevidljivo u stvari. Ceo sistem bezbednosti čini i pravosuđe, i vojska, i policija, i ministarstvo kulture i prosvete, ako su ugroženi, ako je finansijski poredak zemlje ugrožen, to je sve čini sistem bezbednosti jedne zemlje. Jedne države. Tako je. Tako. Sve mi smo udareni tamo gde smo najosjetljiviji na decu bili. Ubijeno nam je 9 dece i onaj čuvar. Znači da nam je taj sistem bio na meti. Terorizma je bio. Jeste. Niko nije napao stanicu policije ili neku kasarnu u Beogradu ili... Jeste, ili ko je dao tebi da ti to objasniš, nego izađe Toma Fila pa... Pa ne, pa je... Pa za ono Toma gaš... Fila je još barem pravnik, advokat, pa može da priča. Znaš kak je budala izlazila i davala komentare? Pa to je... Juče slušam čoveka koji priča, a ne možemo mi to da znamo odmah da li je to teroristički akt bio u Moskvi, možda je to masovno ubistvo. Da, tako. Ja gledam... Reku, gde mi živi? Pa ko je tom čoveku dao pristup, bre, da izađe sa takvim stavom? O tom ja pričam. Ja zato i kažem ovo malo... Pa bili su i naslovi u novinama, da je pucnjava bila u Moskvi. Pa to ova Jovana sa K1. Ona priča, kaže, pucnjava. Tako. Kakav bre pucnjava? Pucnjava je na svadbi, kada šta uče tamo. To je pucnjava. Ono je teroristički akt, bre, čoveč. Ono što se kaže pucnjava? Pa to je uličarski termin. To na ulici kažu. Pučnjava, šenlučenje i tako dalje. Stanje haosa upravo kroz ovo informati što ti kažem. Ja sam to sam ti ja rekao, na taj nivo su doveli da se svi bave tim. Svi bave, pa to Jugo je opasno, matori. Opasno je to kad se svi bave s tim. Zato sam ti rekao ono kad ti kažem izazivanje straha, ne izazivanje straha kod svi. Izazivanje straha, panike i nepoverenja u rad državnih organa. To je jedan od ciljeva terorizma. Ali oni kad kažu napali su Rusiju, ja zato kažem ko u svim ostalim zemljama počinje, nisi namislio strah. Ma znam, kapiram te. Što smo mi pričali, što ti kažeš. A seća se oni naši dupelisci kad je bio bliznakinje, pa u desnom uglu ekrana. Danas je napadnut SAD, naši dupelisci. Pa onda ovaj Šutanovac, tadašnji ministar odbrane, hoće vojsku šalje na aerodrom.
Ovaj, ne znam, neko iz State Department rekao, alo, što, kakve ti veze imaš s tim, kakav vojska na aerodrom, ajde, sedi tamo, mali, tako. I ne talasaj mnogo. Većina... Nego vidi ko ti je tast uzao 400.000 evra iz... Šupa. Ne, tada je bio Zoran Živković, savezni ministar odbrane. Pa do, Mišu Tanas je. Policija, u stvari. Nije tačno. On je bio podpredsednik vlade. 2001. Podpredsednik vlade bio. A Šutanovac je bio ministar odbrane. Za vreme Đinđića. Za vreme Đinđića Šule je bio ministar odbrane. A ono dok je bile oni trostruki ministri, on je bio savezni ministar policije. Ko? Živković. A Živković. Živković, da. Da. Jugo, komentar na ovo što je Aleksandar Vulin izjavio. Dakle, da u neposrednom okruženju predsjednika su ljudi koji rade za CIA. Slušaj, ja sam bio optužen. Ono što kaže, ako ste gledali u Balkanskom... 100 puta su ga optuživali da je terorista i da je agent stranih obaveštajnih službi. Ali znaš kako? Da radim za Francuze, a da su me Amerikanci platili. Slušaj, tako sam izvršio i Srebrenicu. To je ta priča. Kaže, uhvatili te u šumi. Ko u Balkanskom špijunu? Ja. Otišao si u Francusku da živiš, uhvatili te u šumi. Juga pao. Amerikanci, da. E, to ti je, za mene to tako liči, ali ne mogu ja da se mešam, to su ljudi na bitnim slavišnjim mestima. Ali moraš sa dokazima izaći, Jugo, sa dokazima i reći... Ali ne sme to da se priča o javnosti, Pope. Pa nikako. Pa, slušaj, Pope, ako u javnost ti dođeš kao čovjek i radio si bilo šta što je ozbiljno, izađeš, uzmeš mikrofon i kažeš, izvršio sam taj uviđeni zadatak, zna se to i to. Mi u javnoj bezbednosti operativna saznanja nismo predočavali dok se ljudi ne pohapse. Pa si smeo da izađeš na televiziju? Pa nikako. Jel to kao ono Špegelj isto? Prvo javno objavimo šta radi, pa onda hoćemo da ga hapsimo. Evo da, zašto. Ako bilo šta javno objaviš, ti ljudi će pobeći koji su organizovali, koji su logistika, koji bilo šta uradi. Zamisli, ti kažeš da ja znam šta si ti radio, pa svi oko tebe ćemo pobeći. Jel to bilo i u slučaju Đinđića isto, što su odmah izašli sa imenima? Nije, to je bilo pripremljeno mnogo ranije. Slučaj Đinđića... Vidi, ona poternica... Onda vi niste mogli da ih, jel tako, onda su oni znali da se traže i to je to. Mi ne znamo ni dan danas ko je pucao na Đinđića, čoveče. Tako je. Dobro, ali znaš da je objavljen, evo sad, tako se počeli razgovor i odmah na televiziji se govori ko su izvršioci i ostalo. A vi ih još niste ni uhvatili. Ama čoveče, nije poenta uhvatiti i ne uhvatiti, nego to se tako ne radi. Da. Metodologija rada je naopaka. Znači, prvo ga pronađeš, prvo pa moraš onda, ti da radiš, da prikupljaš informacije, da obrađuješ ljude, pa kad dođeš do pouzdanih informacija, možeš nešto onako pod uslovom tužilac da ti odobri, ako poštujemo zakon, ako smo država. Tužilac mora da da odobrenje za sve te stvari. Jer on je zadužen za vođenje predkrivičnog postupka. I ništa više. To je a ovo što je Juga radio, tu nema priče nikakve. Nemam. Gledaj, Pavke. Kako Vulin može kao direktor tajne službe da izađe i takvu glupost da izvali? Oko Vučića rade agenti CIA. Znaš koliko je to ozbiljna informacija? Znaš kakva prozivka? Znaš koliko je to ozbiljna informacija na nivou koju izgovaraju ti ljudi? Znaš gde je ona? Na nivou svemira. Sve bezbednostne službe morale bi istog sekunde da se uključe, da priđu, da saseču, da naprave preseke, pa tu bi trebalo da radi najmanje sad 500. Kolonijalni upravnik nije dao odobrenje za to. Snosit će on određene posledice zbog toga. Mi smo radili, ja sam radio nekoliko puta u tim presecima, ali ovo što se Đinđića tiče, ajmo oko njega, kako neko može da promeni proceduru da ona ide na VMA? Ko je pre taj da... Ko da ide na VMA? Kad je ubio, on je na VMA trebao da ide. Umro bre na urgentnom centru. Obdukcija radila na ISMO. Ne, procedura je bila da prilikom... Da, to je, ima procedura za visoke rangirane političare, sve da se na VMA radi, tako, zato što imaju neophodnu opremu i tako dalje, i vojni objekat. Čekaj, ko je smeo da promeni to? Čekaj, ko sme da promeni? Ja te pitam. Pa evo, neko je promenio Jugo, majko. Ja se ne bavim time, ali mora je da odgovara taj čovjek koji to pomeri. Nebitno ko je. Ja ni ne znam ko je, iskreno ti kažem. I nebitno, evo kažem nebitno. Ko je smeo da mrtvog čovjeka operiše? Kad ustanoviš... Evo, profesor Ristić je bio sa mnom gost u jednoj emisiji povodom godišnjice i rekao je da mu izvadio srce i da ta povreda nije uopšte opasna bila po život. Kaže, mi smo ušili tu ranu na srcu i to bi nikakav problem ne bi bio, nego je njemu razneta jetra bila u param parčet. To je profesor Miljko Ristić, nema razloga, čovek zalaži. Kad ti dovedeš čoveka, da. Jer ti utvrđuješ da li on živ ili nije?
Pa dobro, pristupa se reanimaciji Jugo. Uvek. Pristupa se reanimaciji. Ali kaže, njemu je jetra razneta bila u paramparčet. Ne, nema reanimacije ako je on mrtav. Ne smeš da tragove ubistva, pogotovo ovoga. Ej, kaže, sad, ne. Jugo, ne smeš. Što šta nije smelo da se radi. A da nisu pokušali lekari da ga reanimiraju operišću, bili bi postreljani onda ispred urgentnog centra. Nisam ja rekao za to. Ja kažem, procedura postoji. Gledaš vitalne organe, da li funkcionišu, pogledaš... Meni nije jasno da ti ne vidiš kao doktor, uzmeš ultrazvučni aparat i odmah staviš i vidiš da li je jetra u komadu ili razneta mu jetra bila. To je uzrok smrti bio. Ulazna rana mu je bila 3,2 puta 2. Srce imalo ranu. I to sa zalisima. Rekao je profesor da je rana sanirana i da od nje ranu ne bi... Sanira, ranu da sanira od 2 cm. Druže, to kaže profesor kardiohirurgije, koji ga je operisao, koji je vođa tima bio, čo razumeš? Ne Eto. Kažem da nije svaka njemu čas ako sanira rupu na srcu od 2 cm. Pa... Onda je on šampion. Nije bila, kaže, rupa, nego je to bilo ono površinski, onaj probijen deo srca. 3 cm imao tu povredu preko... Jeste, upravo sa strane. Tako je, sa strane. Tako jeste. Piše, ne, tako piše. Ne što bi rekli, lateral. Tako, lateral. I izlaz. Ali je, kaže, nije moglo da se spasi zato što mu je jetra bila u komadićima. Ti si profesional. Svaki projektil koji se kreće preko 700 metara u sekundi izaziva blast efekat. Da. Ovaj metak nije imao blast efekat. Nego je pravio rupu. Osim što je razneo jetru zbog težine koja je bila, nijedan drugi vitalni organ nije pukao. Jer njemu da je zakačio srce pri brzini od 765 metara, ako se sećam u sekundi, kad je projektil ušao u žrtvu A... Izvini, mi ne znamo ni koji je projektil bio, ne, ja pričam ni za... iz koje puške pucano, ni odakle pucano. Ja pričam... Mi nemamo te činjenice. Ne, ja pričam ono što su utvrdili, pričam o činjenicama koje su utvrđene. Nemamo projektil, imamo samo košuljice projektila. Ju. Tako, gledaj se. Nema. Te košuljice možda napravi 6 metara. Pa ne znam, zato ti kažem, ne znam. I neko čak spominje javno, to je bio Winchester 308. Kako ti zaključuješ da je bio Winchester 308? Pa zato što ljudi koji se malo bavili oružjem i malo bavili, gledali šta kad napravi koju ranu, pričaju tako. Mi smo izvršili rekonstrukciju. Ispalili smo oko 4000 projektila. Pričao si mi to, na svinjama ste... Da, pucali smo. Jer je anatomski i svinjski mozak i generalno fiziologija je dosta slična ljudsku. Svaki put kad smo pogodili srce, ona je eksplodirala. Svaki put. Da. Nijedan put ulazna rana nije bila veća od 0,6 puta 0,5. Nikad. Znači nikad. A nikad izlazna rana nije bila manja od 4 do 18 cm. Sve zavisi gde pogodi. I to smo sve snimili, došli u strane veštaci. Sve smo snimili, sve uradili, sve smo dali. I kad smo došli na nivu da nam daju dokumenta koje su poslali Wiesbaden. Znači nismo mogli drugačije, jer Wiesbaden je presudio. Ali Jugo, moramo shvatiti jednu stvar. Da je Wiesbaden postupao na osnovu izveštaja koji smo i mi dali sa lica mesta. Mi smo tražili taj izveštaj. Wiesbaden nije došao njihovi forenzičari pa da pogledaju, da preuzmu dokaze, da daju. Oni su na osnovu pismenog izveštaja naše službe radili veštačenje. Tako. I sve gde su dali odgovor bilo moguće sa te pozicije da je pucao. I to se slažem. Moguće da je to. Ništa nije decidno bilo. Sve je bilo moguće na osnovu i izveštaja... tako je i tako. Na osnovu našeg izveštaja. Na osnovu izveštaja Wiesbadena. Mi nismo mogli da vidimo dok... Ništa nismo mogli da vidimo. Tako, ništa. Ništa. Oni su probali na sasvim drugim površinama i na sasvim drugim stvarima. Sve smo to utvrdili. Na osnovu onoga što smo i mi dali Jugo, oni su radili. Sve smo utvrdili da ne daš. Nijedna činjenica tako se nije poklopila. Tako je. Uzimajući ni Jugo, gde je stojao Verulović. Uzimajući da... Da, ja tebe razumem odlično. I mi smo našli metak 9 mm, vidi se na slici, i 99% je verovatnoće da je 9 mm sa zadnje strane, da je Bijelić prilikom repetiranja... Nehatno opalio. Tako je, slušaj. I da ta povreda... Usled stresa, panike... Znači te priče da je pucao u njega iz blizine... Ne, pricao, on dok je repetirao, dečko, slušaj. Glock je vrlo osetljiv pištolj kad mu uđe metak u cev. Jako je osetljiv na ovom... Prilikom udara, prilikom udara uzi metka. Sasvim normalno da oni aktiviraju i repetiraju oružje. I metak on kad je ispalio, taj drugi izvuko je iz svog i on je ostao unutra.
Kažem, to je jedno od objašnjenja, sad pustimo mi ko je ovde pametan, ovde nema pameti, nema istine, nema ništa. Razgovaramo to već, da. A drugo, dva čoveka da dođu na uviđaj, a da 32 dođe na neko drugo uviđeno mesto koje nema. Ne, slušaj, ja kad sam došao sa Jadrankom Petkovićem na lice mesta, bila je kompletna uviđena ekipa, to nije mnogo ljudi, sa krim tehnikom. Nije bilo gužve. I bili su ovi obični, da kažem, policajci, sa nekim pancirima od 5 tona na sebi, automatskim puškama i šlemovima nekim, Bože sačuvaj. Ništa drugo nije bilo. Ne mogu da kažem da je bila svadba na licu mesta. I uviđaj je određen za jako kratko vreme, ili nisi šta ti na licu mesta samo mogao da nađeš. Sem oni košuljica projektira, tragova krvi i štak. Nema, oni nemaju šta drugo da rade. Tu je forenzika trebala ozbiljna da dođe, pa da radi trajektoriju iz Gepratove, iz Birčaninove, pa sve to je moglo da se radi. Nije se to ništa radilo. Nego odmah je bila priča Wiesbaden. A Wiesbaden je dobio naš izveštaj. Nisu došli forenzičari Wiesbadena na lice mesta pa da su nešto uradili. Ali ajde više da ne pričamo o tome, više mali. E sad bih vas pitao, opet vezano za ove obračune službi, zašto nemamo udare u Evropi? Zašto nemamo napade u Evropi, da li to zato što neko sad tvrdi, zato što se Evropa povinovala da će bukvalno izvršavati ono što je stiže s druge strane okeana kao naređenja i da je zapravo tim teroristima moguće manipulisati u kontekstu obuzdavanja nekih država koje bi se možda otele kontroli. Da li je to u pitanju? Ili su službe na zapadu dobro sada istrenirane posle svega i ne može da im se desi? Čije službe istrenirane? Svi su pod komandom SAD-a. Prvi ko se suprostavi američkoj nekoj politici u Evropi ili prema ratu u Ukrajini ili u Gazu, dobit će terorizam u Francuskoj, u Nemačkoj, u Belgiji ili bilo gde. Dobit će na 1-2. Slušaju svi. Zato što svi poslušno izvršavaju naređenja Vašingtona. I do tada neće nikakvog terorizma biti. Zato što je Amerika rekla... Ali zato su napali vamo. U suštini popio u pravu terorizam, ne može niko da zaštiti. Samo da se kontrolišu određene organizacije. Da se dogovaraju. Dogovaraju. Ovo što mi pričamo, samo postoji dogovor. Tako je. Inače, da zaštitiš negde, nešto, u nekoj zemlji, da ne može nešto da urade, to je... misaona imenica. E sad stvar, kako će ta zemlja organizovati da to reši, da će ćutati, neće ćutati, način kako će to organizovati, koji sve što se radi u životu. Inače, sve je dogovor. U današnje vreme sve je dogovor. I novac. Pa, mislim, to je uzročno-posledična stvar onoga što nas dvojica pričamo o kontinuitetu. Slažem se, evo, Juga, ja, to je prost zaključak. Ljudi, nije to ništa komplikovano. Amerika i taj angloski svet kontrolišu sve terorističke organizacije, masu tih organizacija oni su stvorili. U nekom vremenskom periodu. Mudžahedini da se peglaju sa Rusima u Afganistanu, Hamas da se suprostavi ovom pokojnom Arafatu, muslimanska braća isto su, CIA je formirala, ISIS i tako dalje. Ništa to nije. I oni slušaju šta im ovi kažu. Nikakav to problem nije. Dozvole im do određene granice, jel vidiš, u Afganistanu recimo, Talibani, oni su vrlo interesantna priča. Zašto? Oni ne izlaze van svoje ume, tako zvane, kako oni to zovu. Oni rade u okviru afganistanske države, samo njihova teritorija. A ovi ostali, oni su da idu dalje, da po celom svetu gde misle da je ugrožen neki islamski interes, oni će da reaguju, a Talibani ne. Talibani unutar svoje zajednice prave određene probleme. Znam, ali posle ovoga u Rusiji što se desilo, reperkusije su obavezne Evropi, odnosno nekim drugim stvarima, ako što si rekao, jer ovi mora da se brane. I u svakom slučaju će kaznene ekspedicije na ovaj način. Kaznene ekspedicije po nalogu Moskve će da bude. E sad, ko će da budu izvršioci radova, to je druga stvar. To je najmanje. Najmanji problem, da. I da su najugroženije su olimpijske igre. Posle olimpijskih igara neće biti ništa više isto. A možda ni za vreme olimpijskih igara. A misliš da je moguće da se desi? Ne da mislim da je moguće, nego to je takav događaj gde zapadni svet hoće da jednu novu eru promoviše, ono što ja vidim. A on samim napadom na ovaj sistem koji ovako funkcionisu, koji je postao veliki sa Kinom, jer oni u isto vremeni su napali samo Rusiju.
Oni ako Rusiju bace na kola, oni Kinu, a pokušaju da nađu zamenu sa Indijom. Tu su bar neki moji vidici, ne mora to da znači da... Ne, vrlo logično. Slušaj, znaš, i oni sad... A ko to može da uradi? Jedino ako, evo, po ovoj logici, ovo što ste vi rekli, ispada da ako Macron bude, jeli, nestašan, da onda može nešto se desiti. Nije Macron nestašan, Macron u jednom timu gde mora da dode preko okeana i da pita ovo što priča Pop. Ne možemo i da pričamo pojedinačno. Moraju da slušaju. Ne, ljudi, ali mi ne možemo pojedinačno da pričamo o ljudima na zapadnoj Evropi, o Rusima pojedinačno, a da oni nisu vezani za velike sisteme kao što je Kina. To su ogromni sistemi koji ogroman novac proizvode i ogromne resurse imaju. I ti resursi, taj novac više utiče na tu politiku nego mi ovo što vidimo. Jedino isključivo je samo ekonomski interes u pitanju. Da. Ništa drugo. Evo, došli. I on će ti reći, ja čak i ovde na ovim minimalnim ubistvima koje mi pratimo i koje znamo, jako smo mi mali ljudi u odnosu na sve ovo, pa tako mislim, ja uzimam za sebe. Analitički posmatramo jednostavno na bazi nekih naših znanja, što smo pročitali, čuli, videli, analizirali, ti si radio Jugo još konkretnije, nisam ja sukobljavao se sa teroristima, na neki način jesam. Jel ubistvo ministra odbrane, tako, direktora nacionalne avio kompanije, fudbalskog saveza Jugoslavije, tako, premijera, to su teroristički akti. Ubistva policajaca i zasede, to su teroristički isto akti, a nijedno nije rešeno. Nijedno nije rešeno. I kako, evo tebe pitam, da. Kako objašnjavaš, to je uvek ista priča, koji ovo sa što ne možda znamo nikad istinu, ne znamo, idu ispred nas. Ne znamo, niko je ubio Dragana Radišića, inspektora trećeg odeljenja, ni Dragana Simića, našeg bivšeg načelnika, ne znamo ko je ubio, na ulici sve pobijeni ljudi. Ne znamo ko je ubio generala Buhu, generala Stojičića, Gavrovog pukovnika tajne službe, čovjek koji je izašao iz kabineta Vojislava Koštunice, predsjednika tadašnje državne zajednice i na 500-600 metara od zgrade palate ove Srbija Federacija, kako se već zove, nije bitno, na Novom Beogradu, prišao mu čovjek na ulici, pucao mu u glavu s leđa i nikom ništa. Ništa nije rešeno. Nije rešen Pavle Bulatović, nije rešen Žika Petrović, nije rešen Bata Bulatović, nije rešeno ništa. Ništa nije rešeno. To sve teroristički akti. Ništa nije rešeno. Izvini, molim te, Jugo, to je po tamo, meni... Tamo, recimo, da, tamo, Čuruvija nije rešen. Tamo na zapadu, recimo, tamo na Pantić, zapadu... Pantić, ovaj u Jagodini Pantić. Novinar, jeste, ništa nije rešeno. Dada Vujosinović, čuti se, ništa se ne zna. I o čemu da pričamo, nego to su, znači, teroristički akti. Ubistvo Pavla Bulatovića, ma mora da umeša, imaju prstići. Izvođači radova znamo ko su. Evo, sad... Mene je intervjusala neka crnogorska televizija dva puta i na osnovu toga će sad parlamentarna ova skupština Crne Gore će da formira komisiju da se ponovo radi na rasvetljavanju ubistva Pavla Bulatovića i Bate Bulatovića, iako su pobijeni u Beogradu. Opet. Opet, oni mi smo do sad radili, oni će sad preko Skupštine Crne Gore da formiraju komisiju, možda će imati neke insajdere iz bivšeg režima, koji su sad u nemilosti ove nove vlasti, jer policajci su kukavice, znaš, oni dok stoji neko iza njih i dok ih pumpa indokuju i daje im lovu, oni su moćni i jaki, a kad ostanu ko ona stvar na cedilu, onda pevaju kao kolibri. Razumeš, ja idem tom logikom. Mi smo, recimo, tamo, kad smo imali taktiku 2002. godine, oni su me ubacili u jedan centar gde živi 40.000 muslimana. A onda se čuvaju zgrabi nešto, kroz jednu firmu su nas ubacili. 2003. godine su mi dali zadatak Abu Khaled ili Abu Hamid, koji je bio, jel, Kuvajti, on je radio poštu između Miladina i... Sad ću ti kažeš kako se zove taj njegov koji dostavlja tu poštu. Mi smo ušli u sistem, 2004. u novembru smo saznali da će u julu Madrid, London, delovi kod nas i Varšava da gori. U novembru. 2004. Da, četvrte u novembru, znači početkom novembra. Odradili... Pa Madrid je odrađen bio i odmah je onaj španski premijer povukao vojsku. Još nešto se trebalo desiti ovde na ovim teritorijama, još mnogo gore i Varšava. I mi to sve odradimo. U Varšavi su crni oni zatvori. Da. Tipa Guantanamo, u Gdansku, na Brodovima su ti zatvori. I to je trebalo da bude odrađeno.
2005. godine, pošto 7. jula su postavljeni atentati 8., 9., 10. do 12. Španija i Londona, ova dva nisu završena što zaustavljena, došli su engleski agenti kod mojih šefova i rekli da sam ja sve organizovao. A ti mi dobro, u Francuskoj. Ali niko me ne dira, šefovi me dovedu tu, oni kažu, ne, ne, nije to Jugoslav u pitanju. Ne, ne, nećemo ništa, i to se tako završi. Samo ti kažemo o operacijama do koje mere oni to organizuju. Slično ovome, još 10 puta brutalnije. Ma do nivoa besmisla, slušaj, dugo dovedu celu stvar. I to u svojoj zemlji, u skorije vreme ću izbaciti knjigu o tome. Normalno, prošlo je vreme i ostalo, izbacit ću knjigu. O konkretnim zadacima, namenama, jednu knjigu koja opisuje o stručnih lica gde smo to imali kao zapis, punih 9 meseci smo radili na tome, ili 8. I da su oni sprečili da se dese, znači u Španiji je ubijeno 128 ljudi, u Engleskoj ubijeno oko 70 do 90, je ranjeno na desetine ljudi, i plus na ova dva mesta je trebalo da strada ogromna količina ljudi, jako bitnih. Na Times Square-u je sprečen ovaj, je bio Jugo, je li tako? Provalili su auto u kome je postavljen eksploziv i urađena je kontrolisana eksplozija toga automobila. Zamisli, zamisli pukovnika tajne službe engleske i majora MI6-a. Američke, da, koji su došli u Pariz, znači radilo se o 12. julu 2005. godine, koji daju indicije da bi to sakrili, da to organizuje francuska služba koja 9 meseci pre toga jave. I ruše sve i puštaju da se to desi. I nikoga ne kažnjava. I sve teroriste pobio. Zato ja i pričam o ovakvim stvarima da snimci, eksplozije, što je mene začudio, autobusa, kada je tu čovek, on ga snima u Londonu 7. jula, postavljena kamera koja snima eksploziju. Da, oni crveni njihovi double deckeri su bili. Ja iz tih razloga... U kišobranu uneo čovek eksploziv. Da, ali šta se dešava tad u Londonu? Navodno 50 ljudi koji na nekom kongresu isto to radi. I to mi je dalo do znanja da svaki put kad se nešto dešava, da li je to Banska, Moskva, London, ovde, uvek se nađu svedoci koji su otišli nešto da rade i oni izveštavaju odatle. Ja ti pričam iskustvo koje ja imam. Naravno, to ne mora da znači da je ovo tačno. Iskustvo koje imam isto ovako, da gori, slušaj, autobus koji kad eksplodira ne gori tako. Nema nikakve veze. Nema šta, to ode u... Ma to nema veze sa tim, ako šta drugo znam, znam sve što je oko eksplozivnih naprava. Znači, tu se pojavljuje takva vatra, da su nesvojstvene razmere onoga što oni snimaju u datom momentu, što meni daje za pravo... Dobro, onda gore jugo instalacije, gore sistemi, ovi, oni ima tu ono, ogroman tržni centar. Da, izolacija ona koja ima slavljena. Ma dobro, nisam ja rekao, ostalo, ne kažem ja. Ali se sedište upale 9000 mesta, pa da. Da gore. Ali znaš ti kakva je to silina nečega što tu li tom brzinom ide? Znaš, to imaju sistemi, bre, za gašenje, bako šta u novom svetu, bar znaš šta postoji sada. Imaju one prskalice, verovatno. Ništa ne funkcioniše, ljudi nikad. Ali ovde mora, pod uslovom da je to sve tačno, ovo što nam prezentuju, recimo vlasnika tog Azerbejdžanca, i pošto sve Azerbejdžance zapošljava kao radnike, kao u tom tržnom centru, to su sve muslimani, potencijalni agenti stranih službi. Izvini me, ne može me niko ubediti da tamo muslimani baš toliko vole Ruse i tako ne, dalje. Ne, tako kakima, to je smešna dovolj. Priča. Oni sad i ovi Čečeni, oni iz lukreativnih razloga su dobri s Rusima. Lepo žive, puno para imaju, da. Ali da vole Ruse, ne vole ih i Čečeni, nema prijema. Oni su veći neprijatelji. Neprijatelji, sigurno. E, tako da tu treba posvetiti isto veliku pažnju i u tom nekom pravcu. Svi sad žele, znaš kako je stara priča među velikim kriminalcima? Ti i ja smo u svađi, kao neki bosovi u ovom gradu. Radimo kokain, nebitno radimo ovo, radimo oružje, skupocena kola i jedan drugom smo velika konkurencija. I nismo u dobrim odnosima. To treća strana zna. Iskoristi i ubije jednog od nas dvojica. I tu je kraj priče. I onda će uvek reći, a to je, znači, ipak su se izrokali, a treći trlja rukice. E, to je ta priča. Zaboravio mislim, jel me razumeš, to je sve tu moguće, ljudi, sve tu moguće. Zaboravio sam samo da ti kažem da je u mom procesu bio umešan Pavle Bulatović. Da sam navodno, pošto sam ja imao kontakte s njime pre odlaska u Zaire.
Pušica ga je čuvao tada i Pavle Bulato isto te odide preko njega i tako dalje. Normalno, oni su ga umešali u moj proces. U moj. Da ću ti, misli šta piše i ostalo, da sam naravno ja imao navoda da učestvujem, da jako sam bio tad u zatvoru i ostalo. Ti ne možeš da veruješ u kojim pravcima su sve te ljudi, šta su sve radili. Kome god je šta bilo drago, on je samo pisao. Dezinformacije, one koji, da bi ti nešto otkrio ovde, su, ti to bolje znaš šta sad ja tebi pričam. I novinski članci su meni sudili, a ne ono što se stvarno dešavalo na licu mesta. Pa i novinski članak je pod nečijom kontrolom. Ajde da budemo realni. I novinski članak je pod nečijom kontrolom. Posebno kad se radi o tako nekim sofisticiranim stvarima kao što je rad sa oružjem, izvoz, uvoz, službe i tako dalje. Sve to pod nečijom kontrolom. Meni se nikad nije desilo nešto, da se nešto dešava, da recimo oko mene ili nekih stvari koje sam vidio, da, na primjer, Goran Petronijević nema umešene prste. Joj, ne mogu pričati, ja kažem, Goran Petronijević je ovako... Barem koliko ga ja slušam Jugo na televiziji, vrlo onako patriotski nastrojen čovek. Prema Srbiji? Prema Srbiji. Pa mislim, ja ne poznajem čoveka, znam ga kao sudiju, prvo je bio istražni sudija dok je taj institut istražnog sudije postojao, posle postao advokat i to vrlo ugledan advokat u ovom gradu i onako njegovi stavovi su vrlo patriotski prema zemlji, prema državi, prema interesima Srbije, barem ono što priča javno. 1999. godine na 2000 zabranio mi 13 godina da vidim predmet. I lažno na... Kako ti zabranio? Kako može? Ja, da tada je bio istražni sudija on, da, da. Ne, ne, zabranio mi da vidim da je ugrožena bezbednost zemlje ako ja vidim dokumenta. Da, on je bio istražni sudija na Kosovu sa onom Danicom Marinković, kako se zove. I organizovao zemunski klan. On ga je pravio da bi navodno zemunski klan donio te planove na Kosovu. On to uradio? Lično. Dobro. Ne, ne, ali lično. I lično je učestvovao u prikrivanju ubistva zemunskog klana. I još jedno desetak stvari koje znam. I pobegao je 4 meseca posle stradanja premijera. Odavde morao da pobegne, zato što su trebali da ga kapsi i tako dalje. I da ti ne pričam druge stvari, druga ubistva, u kojima je sa još jednim čovekom koji radi u obdukciji sve to radio. 6. maja 2000. godine odvoje 50 ljudi da krenu ubistva po Beogradu, kod njega kući gore u Gajtanu. Tih 50 ljudi, najozbiljnijih iz ove države, organizovani u toga. 2 kamiona koje su izvršila pokušaj ubistva nad Vukom Draškovićem. Ja, pričao si mi to da su bili kod tebe na imanju, pravili put tamo. Tako, i to. Tako, oduzeti odatle i dati bi. I on je i u tome učestvovao. Čekaj, zar nije Kertes dao te kamione s carine na korišćenje JSO? Tako, Kertes im dao. Da. Mislim, okej, dao je jednostavno u redu, to je... Ništa nije sumnjivo. I najmanje još jedno 40 stvari koje se tiču, recimo Srebrenicu i on sakrio sa Stankom Savanovićem, Franc Kosom i Dražinom Erdemovićem. Lično oni Toma Fila su učestvovali da sakriju ženu i dete. Kao branioci, jeli? Tako je. 97. ti pričam. A 97. Ja ti pričam o 97. godine. Su otišli u Hag i dobili na zadatak da to urade. Pa su učestvovali u Radovanu Karadžiću da ga prikrivaju i kasnije ga izdali. Ja znam, zato što sam radio na tome. E tako oni pričaju o svakoj operaciji uzimajući i Ovčaru. U Ovčari je rađena sanacija terena. Od decembra do februara... Ja to radio onaj hrvatski istražitelj, onaj lekar sudske medicine njihov, koji mi deluje vrlo onako korektno. I Šešelj se složio sa njim po mnogim stvarima. On je bio u Hagu, valjda, svedok... Gledaj. Ne odbrane, nego tužilaštva. I sve ono što je Šešelj rekao poklopilo se sa njegovim saznanjem. 200 ljudi da je ubijano. Radi se o Zoranu Stankoviću i... Ne Zoran Stanković, hrvatski ovo... Ne, ne, znam, ali ovde se radi o sanaciji terena Jugoslovenske narodne armije od 1. decembra 1991. do kraja februara 1992. godine. Imamo papir od nekih 1700 listova. Blizu 1804 čoveka su nađena i sve ostalo je popisano unutra šta je vojska. Ne, ja sam za Ovčaru. 29 ljudi u Rupi nađeno. Kako 29? 200 ljudi nađeno jugobre. Čuješ me, slušaj, ja ti opet pričam. Šta? Nađeno je 200 ljudi u okolini ubijenih. Ja ti pričam, u Rupi je nađeno 29 ljudi. Daću ti dokumenta Jugoslovenske narodne armije iz 1992. godine. I sve šta su pronašli. I to mi je dao čovek koji je učestvovao u tome i koji je dobio činove za to.
I gde postoji taj dokument? Pa general Vasiljević je tada bio i on je aktivirao neka svoja dva, tri pukovnika iz penzije da rade sa njim. Ova ekipa koja je radila, ona je radila samo na prikupljenju leševa, svinja, čišćenja terena, mina, minsko... Znači, kompletno je očišćen teren. Vukovarska operacija, ne pričam o Vukovaru, ja pričam o Vukovarskoj operaciji. I sve postavljeno u crnim džakovima, napisano, urađeno, imam i snimke. Znači, 1804 lica su pronađena imenom, prezimenom, datumom, ko je, gde, kad ubijen i šta je bilo. U Vukovarskoj operaciji. Od civila, misliš, Jugo? Ili vojnika, streljanih? Od sve što je nađeno na zemlji. Znači, dalje hrvatsko, srpsko, šta je i kako. A kakve su povrede bile iz neposredne blizine? I imaš različitih, sve izdaljine, ono... Imaš izdaljine minsko-eksplozivnih sredstava. Da. I to sve piše. Mm. I piše koliko su našli mina, koliko mrtvih životinja, koliko... Znači, sve do najsitnijih detalja. Znači, jedan izveštaj koji treba svako da pročita u ovoj zemlji. I da vidiš koliko on daje i kakvu on sliku daje. Šta se tu desilo? Oni su zakopali te ljude i stavili broj na svakom čoveku. Posle rata mnogi su, pošto oni bili u crnim vrećama, nisu mogli da se raspadaju. To su bile one specijalne crne vreće gdje čovjek ne može se raspadati. Oni su tu ubacivali druge ljude, prekopavali, kopavali, svašta. Znači, sam čin toga, Srebrenice i Batajnice, ukazuje da se radilo o ozbiljnim zločinačkim strukturama, sličnim ovima na ovakvim terorističkim akcijama, koje su mnogo šireg opsega, imaju mnogo daleku viziju. Ja sam mali da bi to razumeo. Razumeš me? Ja mogu da vidim do jedne tačke, ne mogu dalje. Sam mali, strateški ne mogu da vidim tu dubinu, ali sam shvatio da prvi put u životu žele da ponište sve Srbima kroz neke glupe... No, dobro, to je toliko očigledno bilo da baš. Pa da, ali mene više nervira stav naše države prema tim stvarima, što je totalno indiferentna, ne pokušava da izađe sa nekim činjenicama i dokazima... i tako dalje. I to mene više nervira. Ajde, ja ne mogu da se nerviram na neke strane službe koje ovdje imaju neki geostrateški, ekonomski interes pa da ti podmeću razna kukavića, jaja i tako dalje. Ali ne mogu da shvatim stav naših službi, pre svega, da kažu ljudi, nije to tako bilo. Nije to tako bilo. Sad ću odmah da ti kažem. Ide, izađu što ti kažeš sa takvim dokumentima i da kaže, evo, izvolite. Evo sad ću da ti kažem, da stave to na oni će pre Jugoslava Petrušića da puste nego tebe popet da ti pričaš o tvojoj akciji koju si ti radio. Pre će mene da puste da ja lupam gluposti ovde, o tome pričamo svaki dan. Ja ću da pričam o svim tvojim operacijama, a ti ćeš da sediš negde sa strane i kažeš kakav je ovaj ludak i da se uvati za... Pa dobro, moje operacije su bile javnog karaktera. Ma dobro, ne mislim na to, nego ti pričam nešto što je složeno, što ne može da izađe kod tajnih podataka, ja ga iznosim, ja ga prepričavam kako bi to, gde bi, kako bilo, šta bi tu trebalo da bude, a ti radio lično, direktno i ti najbolje znaš šta se to dešavalo i koji su nedostaci. A ja iz moje glave onako... Znam, ali što država to, Jugo, ne radi? Ti im daš podatke, daš im činjenice kao pripadnik tajne službe i da oni ništa. Eto, to ne koriste i tako dalje. Jer mi ne vidimo nikakvu vajdu ni od tajnih, da kažemo, operacija, niti da kažeš da izađeš sa nečim pred neko tužilaštvo, pred neki sud, najbolje, da braniš svoj interes i tako dalje. Mi ne vidimo nikakve vajde od najbolje toga. Pitanje si mi postavio, odmah ću ti odgovorim. 98. godine dolazimo do podataka, ne ja, ne... Meni je Mila Radonjić, izvini, pričao za vreme sam. Imali su sve pripremljeno da ubiju ovoga, kako se zove, iz Mađarske, što radi destruktivnu politiku za Ameriku, Soroš. Da. Sve imali pripremljeno da ga izveketaju i Sloba rekao ne, kaže, nagrdit će nas onda NATO pakt. Tako je bilo i za Albance 97. Da. 96. Da. Lično naša služba nije dala da tada rešimo, 95. pardon, ja lupam glupost, 95. francuska služba je bila na našoj strani posle pilota, napravili smo dobre odnose, dali su mi zeleno svetlo da rešimo sve probleme vezano za ljude koji su kasnije postali prvi lideri Kosova. Dali su zeleno svetlo da se dogovore sa našima, pošto sam u kontaktu bio i pratio ih, da se ti ljudi neutrališu, ne ubiju, slušaj, ja opet kažem. To su dve različite stvari. Da se ljudi neutrališu, Pope. A drugi primer koji ću da ti dam, 98. godine, naša tajna služba, Ministarstvo inostranih poslova, SID, dođe do podataka šta će se desiti s našom zemljom na Kosovu. Pričamo o 98. godine. Pusti mene, ja sam jedan deo u tome. I te informacije dođu ovde. Za te informacije saslušavamo 12 ljudi iz čitavog etablišmenta Srbije. Znači, ne jedan čovjek. Vojska, policija, BIA, MIA, svi u Ministarstvu inostranih poslova. Dva puta sam bio. I jedno, tri puta saslušavaju tog čovjeka koji radi sa mnom na tome. Bogdan Trifunović vodi. Sve te informacije su brže dolazile do NATO-a.
nego što sam ja stigao iz Beograda da stignem tamo. Jasno, jasno. Znači, sistem nije bio propustan. A izbušen bio, bre, skroz sistem. E, to ti je odgovor za ovo što ja tebi sad, ti mene pitaš zašto. Pa zato što Branko Krga do 23. aprila 1999. godine rekao da neće biti bombardovan na Srbiju. Branko Krga. A njegov prvi obaveštajac Toma Đurin u kontinuitetu radi na ovome godinu dana sa mnom. I taj isti čovek, kad sam ja u zatvoru, piše tamo da sam ja radio ovo ili ono, ovo je laž, izlazi. Krga ili Đurin? I jedan i drugi. A Toma Đurin za to vreme je izraelski agent. Odi i radi iz Izraela. I ja znam, ja to su, mislim, znam zato što imam proverenih podataka. A Krga sa Milanovićem, ovaj navodno što je radio kao sa majorom Bunelom, da mu 1.000.000 eura za podatke koje je dobio da će biti bombardovano Kosovo, 28. oktobra je uhapšen taj major Bunel, 28. oktobra, šta on njemu mogu da da do 28. oktobra 98. A bombardovanje je počelo 24. marta. 99. Tako je. I sad ljudi nisu ništa promenili, Milanović to doneo i slične stvari uradio, i tu nije sad toliko to strašno, nego što su sad sve te oficiri ili bilo koga ko je radio, ko 1945 izvode ih na binu, stoje pored njih i oni drže mikrofon i viču, mi smo... Daj ljudi da idemo dalje, bre, ovo što kaže Pop, daj da mi otvorimo nešto, bre, daj da uradimo Batajnicu, Ovčaru se pusti više, bre, lažno. Što u našu korist ide. Tako, ali oni daju njima i onda dođu, ovaj zna ovo, ovaj gore sa avionima. On zna sve, ali ne zna ko je Batajnicu napravio. Aj sad ti meni Pope to kaže. Sve znaju, pobedili NATO. Pa kako ne znate ko je Batajnicu napravio? Svi ti naši oficiri, evo još jedan put ih prozivam sve javno. Evo što ti kažeš za neko ubistvo, prozivaš ljudi da si, kažeš, aj recite mi šta je ovdje. Nek daju kontra. Tako ja javno ih prozivam. Ako su znali sve za NATO, kako ne znaju ko je Batajnicu, pa jel nije sad momena da je srušimo? Čekaj, evo sad svakog čovjeka pitam, jel nije najveći interes Srbije da sada, kad Šiptari imaju ovu ofanzivu, da dokažemo da su oni dovozili leševe i njihovi ljudi koji su to radili, jer nema veće odbrane srpskom narodu od toga. Pa oni postali pridruženi članovi parlamentarne skupštine NATO-a, danas će ih primiti u Savet Evrope i tako dalje. I šta? Šta mi radimo? Ništa. Mi tako čutimo, gledamo, dajemo neke nesuvisle komentare i ništa drugo. Nikakve akcije nema, ne mislim akcije u bukvalnom smislu reči, ali neke političke, nešto da se uradi i tako dalje. Kažem, Batajnica stvarno ih ruši. Mislim, ozbiljno ih ruši. Ozbiljno ih dovodi u sud. A ruši sve. Ruši ih i ova Banjska dole. Tako je, pravo. Isto. I to ih ruši. Isto. I to ih ruši. Ali bično ispaljivati lažne priče o nekom ekspu, stadionu, o nekim budalaštinama, razumeš? A uđeš u prodavnicu, ne možeš ispod 50 evra da prođeš s jednom kesicom i tako dalje. To su suštinske priče, čoveče. Svaka će se zemlja razbiti na socijalnom raslojavanju. Tu nema priče. Svaka zemlja. Ne trebaju ni obaveštajne službe, ni ne znam šta, samo napravi teško raslojavanje u jednom drugom. Sve imperije su na kraju krajeva u svetu pale na socijalnom raslojavanju. I to si upravo. Nijedna politika ne može... Ne može nijedna politika, ne može ti naudi kao socijalno raslojavanje u jednom društvu. Pa znaš dok smo mislili? Skoro do kraja. Pa gotovo. To je ta priča. I sad treba srokaš 17 milijardi evra u neku budalaštinu tamo u Surčinu i šta ćemo posle, ko će da vraća te pare? A uđi u prodavnicu, pogledaj koje su cene, nije ti dobro. Da, bolje i onda kaže, imamo velike plate i penzije. Imaš nominalno na papiru, ali kad uđeš u praksu, vidiš da je to beda beda. Beda beda. Raširili smo sve na svačinu. Pa nije, ali čekaj, to čini, Jugo, ovo što ti ja pričam, Jugo, ovo čini sistem bezbednosti, ne, to je bezbednost jedne države. Sistem bezbednosti. Nije samo bezbednost, hoće li Pera dubije Žiku na ulici ili neka deca da se izbodu noževima na stadionu, to nije bitno. Alo, naš život je, egzistencija naša je ugrožena iz više pravaca. E to čini sistem bezbednosti jedne države. I ako imaš jedno ogromno raslojavanje socijalno u jednom društvu, tebi je sistem bezbednosti narušen najstrašnije na svetu i to ne može da zaustavi niko. Ne može niko to da zaustavi. Shvati. Ne treba i ovde dođu muđahedini da se dižu u vazduh na Terazijama ili u autobusu. Napravi samo to da majka svom detetu ne može da kupi svaki dan da jede normalnu hranu. Kad dođe sezona jagoda
da gledaoci mu kupi 200 ili 300 grama jagoda, pa tek za 5 dana ponovo, e to uništava jednu državu. To, te stvari uništavaju. Što ljudi ne plaćaju grejanje i tako dalje i tako dalje. To uništava jednu državu. Socijalno raslojavanje, to uništava jednu državu. To jeste u suštini najveći tumor jednog društva. Evo, Jugo, ti si, što kažu isto, dobar bezbednostni analitičar, pratiš to, pa evo, izvedi zaključak. Prosta i jednostavna stvar. Pa... Jel, kako ćeš ti dizati moral i patriotizam u jednom društvu? Samo ako ti ljudi žive kvalitetno u tom društvu. Jel ti iz tog naroda regrutuješ i vojsku i policiju i bezbednosne službe i aparate i tako dalje, iz naroda. Nisu ti ljudi iz službi bezbednosti pali s meseca, nego odavde iz ovog običnog naroda regrutuješ te ljude. Ako on nema uslova da živi normalno, pa znaš koliko njega briga šta će da bude na Kosovu, u Vojvodini i u Sandžaku, to ga ne interesuje uopšte. Tako je, hvala. Nego će se čak truditi da destruktivno deluje na neke procese iz kojih, što kaže Siniša Ljepojević, proizilaze kasnije događaje. Je li tako? Tako i jeste. To je to. Hvala. Hvala i tebi. Hvala i tebi, Pope, što si bio danas opet. Hvala. Hvala i vama na pažnji. Vi ste gledali aktualnu produkciju Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.